Здравствуйте, мои уважаемые зрители. На дворе у нас 31 марта, традиционный обзор событий на фронтах украинской войны. Начинаем его с Авдеевского направления, где наши войска после того, как смогли отбить локальные попытки контрнаступления противника, а попытки были на самом деле действительно очень локальными, чтобы сбросить наши штурмовые части, например, с западного берега реки Дурная, все время путают до сих пор, да, где мы взяли южные окраины Семеновки, они пытались контратаковать Бердичах. Так вот, этот порыв у противника угас. И вслед за этим традиционно началось наше очередное наступление здесь. Вчера наши войска сумели продвинуться дальше по Семеновке, а там на самом деле единственная улица по Семеновке на севере, заняли еще некоторое количество домов и постепенно вытесняют противника с этого населенного пункта, одновременно атакуя как севернее, так и южнее. И если в северней у противника в районе Бердичей пока еще удается сдерживать наши порывы, то южнее противник поддается и довольно интенсивно. Наши войска западнее Тоньково продолжают двигаться вперед, постепенно вытесняют его из дефиле двух рек, с которых, ну, на самом деле, на которых удерживать позиции противника будет очень трудно, особенно с учетом того, что здесь также идут подвижки в районе Первомайска, о которых мы с вами вчера говорили. Все это один и тот же процесс, и таким образом идет вытеснение противника с этого участка. Довольно быстро, интенсивно, я думаю, противник долго здесь и упорно сопротивляться не будет и попытается удержать оборону в районе реки Дурная. Насколько ему это удастся, как говорится, поглядим. Но если нам удастся полностью занять Семеновку и благодаря этому выйти в тыл группировки противника, которая удержит Бердичи, взять Бердичи и дальше развивать наступление на Очеретино, то это все будет ни о чем. Все это будет пустые попытки удержать фронт на этих рубежах. Будем внимательно следить за событиями. Итак, с этим направлением разобрались. Что дальше? Район чуть южнее, раз мы же его затронули, Красногорово. Здесь тоже сопротивление противника постепенно начинает сламливаться. То есть мы атакуем сразу и севернее Красногоровки, и южнее Красногоровки, это в Георгиевке, и самой Красногоровке. Ну и также, как я вчера сказал, у противника очень нехорошая ситуация. На позициях между Первомайским и Невельским здесь, скорее всего, противнику в ближайшие дни придется свернуть свои опорники и отойти на запад, тем самым упростив нам дальше задачу по окружению Красногоровки с севера. Также интенсивные бои идут в районе Новомихайловки. Постепенно вытеснение противника с нее продолжается. И, как я и сказал в предыдущих выпусках, что, скорее всего, в ближайшие дни мы сможем полностью очистить этот населенный пункт от противника. Сопротивление его здесь заметно ослабело. Наши войска заметно усилили нажим. Ну и, соответственно, отсюда такой результат. Очень серьезно уже работает наша авиация. Кабы летят массово на Поросковьевку. Это следующий населенный пункт за Новомихайловкой, а дальше за Поросковикой это развилка автомобильной дороги, после чего мы выходим уже во фланги в тыл угледарской группировки противника, и очевидно, это является следующей нашей целью. Одновременно идут вспомогательные удары в районе Старомайорского, здесь также наши войска имели локальные успехи, очень надеюсь, что постепенно и здесь фронт начнет у противника трещать, как он в свое время затрещал в районе Авдеевки и принес нам очень важную и значимую победу. Также идут очень серьезные бои в районе Северска. Здесь наши войска пытаются продвинуться с юга на север. Это со стороны Солидара в районе Веселого. Противник пытается контратаковать. Пока идет довольно жесткое противостояние без серьезного движения вперед. Тем не менее, тактические локальные успехи у наших присутствуют, правда, не в стратегически важной точке. Самое важное — взять район высот севернее, вернее северо-западнее Веселого, после чего, конечно, сопротивление противника в этом районе станет бессмысленным и он откатится на север. Ну и, конечно, традиционно идут очень ожесточенные бои в районе Часового Яра. Наши войска в целом уже отбили контратаки противника, те, которые он продолжал на протяжении многих дней, пытаясь выбить нас с холма. Ну, как я и говорил во вчерашнем выпуске, как обычно, противник пытается контратаками выбить, у него это не удается, постепенно контратаки противника сходят на нет, после чего наши войска начинают вновь двигаться вперед. Вот вчера противник уже в целом, выдохшись, перестал контратаковать, и наши войска начинают усиливать огневое давление на тылы противника, это в первую очередь Часовой Яр, и я так понимаю, в ближайшие дни стоит ожидать активности на этом направлении со стороны уже наших войск. Между тем, наши войска пытаются наступать еще между Ивановским и Клещеевкой, тоже есть тактические успехи, то есть в целом фронт здесь, я думаю, в ближайшие дни оживет в положительном для нас смысле.
Вот это те основные события, которые происходят на линии боевого соприкосновения. На этом у меня по этой теме на пока все. Традиционно больше информации в моем телеграм-канале, ссылку на который вы прямо сейчас видите. На этом пока все. До свидания и до завтра. Poštovani gledalci, dobro večer, ja sam Jovan Romanić, ovo su aktuelnosti. Videli smo izveštaj Podoljaka sa linije terena i komentarisat ćemo ga na početku emisije. Dr. Dragan Petrović, naučni savjetnik, dobro večer, gospodine Petroviću. Kada pogledamo liniju fronta, videli smo što je rekao Podoljaka, cela linija fronta aktivna, neke deonice su aktivnije, međutim, kako je on kaže u par navrata, linija fronta puca kada je u pitanju ukrajinska vojska. Upravo tako, u proteklih nedelju dana, posle dužeg vremena, možete vidjeti u pregledu nedeljne situacije da Ukrajinci nisu nigde uzeli ni jedan pedalj teritorije. To je vrlo simptomatično jer se ranije dešavalo da oni uzmu negde nešto. Međutim, kao što je naveo Podoljaka Juri, njihovi kontranapadi, recimo u rejonu Časovog jara, nisu dali rezultat. Tako da nemamo uobičajenu scenu da oni nešto uzmu i tako ovde dolazi do pritiska ruske strane koja evidentno ima prednost u kvalitetu trupa, odnosno on opada kod Ukrajinaca i ovde ima jedna ozbiljna pauza u intenzitetu dotoka kvaliteta naoružanja. Mada opet neki kažu da oni do juna imaju, ali se ipak izgleda vide se posljedice opadanja intenziteta isporuke sa zapada, naročito iz SAD-a. Konkretno na liniji fronta ona po običaju miruje bez nekog puškaranja i ovde oko ušća Dnjepra. Dakle, odavde od Orehova pa do ruske granice najintenzivnija su 2-3 područja. Sada je došlo do primirivanja oko Rabotina. Već smo rekli da je prethodni nedelja ruska strana uspela da bitno popravi te vrlo skromne napretke, ali evo vidimo ovde ukrajinske strane tokom takozvano prolećno-letnje pa i jesenje, tako je bila jedna dugačka ofanziva koja je tu dala kao neki rezultat. Međutim, imamo na dva najvažnija mesta i još par manjih. Prvo, najvažnije mesto jeste nakon pada Avdejevke da je ruska strana uspela, što je i zaočekivati posle tako krupnog uspeha, nema utvrđenja iz Avdejevke, ona je dalje prodirala i došla je, to smo pričali i poslednji put, ja sam bio pre 10 dana, da su tri krajnja mesta, tri destinacije, to su Ponjenkoje, Orlovka u sredini, Berdiči dosegnuti, ali da su Ukrajinci aktivirali pre nekih možda 20-ak dana ozbiljne rezerve, uključujući 47. motorizovanu brigadu, i uspeli da uđu ponovo u sva tri ta već prethodno izgubljena mesta. I za ovih dve nedelje se tu vodile žestoke borbe. Epilog. Rusi su potpuno ovladali Tjeninom na levom krivu, u centralnom delu Orlovkom. Evo, mi sad to ne vidimo, ne vidimo gde, otprilike to je tu. Jeli, to bi otprilike tu bilo, pošto je ovo vrlo, vrlo krupna karta, ako bi mogla Avdejevke. Dakle, Berdiči, vidite, to je to što nam treba. Dakle, ukratko, da se ne vraćamo na prethodno, dakle, to su ta tri mesta, Tonjenkoje, Orlovka, Berdiči. Šta je ruska strana? Ne samo uspela, vidite, da povrati, odnosno da uzme u celini Tonjenkoje i Orlovku. Vidite, tu se vidi lepo crvena, a ovde su, gde su intenzitet borbi u prošarana, zebrasta. Dakle, da su ovladali i Tonjenkojem i Orlovkom, nego su u Berdičiju, koji je u zoni sukoba, veći deo gradića se nalazi u ruskim rukama, ali je u međuvremenu, odnosno na onu amplitudu, došlo se do Semjonovke i to ima samo dvije glavne ulice, nije to veliko naselje, ali Rusi su ušli i tu se vode borbe. Pored toga, Rusi su popravili neke bočne pozicije, ispravili liniju fronta i nije realno da Ukrajinci koji su utrošili značajne rezerve da zaista zaustave dalji ruski prodor. Tu sad ima polemika da li su Rusi, a mogli su da ubace dodatne snage i da se možda front pomera, već vjerovatno je to ukupna ruska strategija da se troše ujedima Ukrajinci, da se uglavnom gađa dalekometnom artiljerijom, vazduhoplovstvom, projektilima, mornaricom i ostalom ukrajinske trupe i uništava vojska i tehnika i ne ide u klinč.
da bi se izbjegli sobstveni gubici, Rusi zaista nisu se odlučili, oni da su se odlučili, ali je realno da bi ovdje bila sljedeća linija odbrane. Zašto? Ona se pravi u pozadini. Dakle, ona je improvizovana i ovdje kod jezera bi se moglo očekivati, što znači da će se ova zona ipak u nekom roku ustupiti i da će se tu približno stabilizovati linija fronta. Ono što je bitno za rusku stranu, dakle, ovo je aglomeracija Donjecka. Dakle, ako je ovdje Donjeck 17 km od najbliže tačke Avdijevke, a ovo je 9, to je 26, a s točke 4.30, ovo bi bilo pa još jedno 5-6. Znači, sad se došlo na 35-6 km najbliža tačka od aglomeracije Donjecka, što znači da je bitno smanjena mogućnost bombardovanja. Ako vidimo da ovdje južno, što ne vidimo, je pala u decembru Marinika i za niz mjesta, što smo čuli, se tu također vode borbe. Dakle, ovo je samo jedan isječak fronta. Front, naravno, se nastavlja dole i to je dole ovaj nastavak linije fronta. Tu je i Prigradsko, tu ima više mjesta, Novo Mihajlovka i tako dalje, i tu Prvomajsko je. Evo ga Prvomajsko, izvinjam se. I borba je pomerena. Jeste. Pazite, i Prvomajsko je, uzeli su ranije pobedu. Dakle, i nastavlja se, ali ovaj deo je najinteresantniji, dakle da ne pomisle gledalci da je to jedini deo ovog dela fronta. Ne, ovo je samo što bi rekli, turbulentni. Zašto? Zato što odavde bije promaja nakon pada Avdijevke 8 do 10 km gdje nema utvrđenog sistema. Ovdje su bili utvrđeni sistemi koji se nastavljaju, a ovdje je probijeno i oni pokušavaju ovdje zatvore. Drugi, najvažniji, po meni možda važniji čak i od ovog, jeste Časov Jar. Ako možemo ovako vidimo, Bahmuta i Časov Jara. Časov Jar, dakle, za neupućene, Časov Jar je nastavak, kao što sad govorimo o Berdičiju, a ne govorimo o Avdijevki, a to je taj deo fronta, Časov Jar je 15 km vazdušnom linijom udaljen od Bahmuta. To je važno čvorište, to je takozvana druga linija odbrane u Donbasu, koja ide Bahmut, Soledar, Seversk, čak se ona nastavlja do same Avdijevke u svom produžetku. Dakle, godinu dana mi imamo ovdje 15 km, to izgleda malo, ali su tu bile žestoke borbe, 15 km se došlo. O čemu se ovdje radi? Ovo je vodokanal koji dodiruje Časov Jar. Dakle, taj vodokanal ide gore sve i ide malo na zapad. To je neka prirodna prepreka, inače ima više vodokanala, s druge strane je brdo, ima saobraćajnica i to je kao kakva takva prepreka. Ali ovdje da znamo, posljednja linija odbrane u Donbasu je ovamo, 20 km od Časovog Jara. Dakle, da bismo razumeli kako to izgleda, gore su bili prva linija odbrane, utvrđena linija odbrane, to je bilo Lisičansk, severno Donjeck. On je neki 30 do 40 km udaljen od druge linije utvrđene odbrane, a to je, već smo naveli, Bahmut, Soledar, Seversk. A ovdje imamo, dakle, ovdje imamo 15 km i nepuni 20 do Konstantinovke. Onda je razdaljena između njih 30 i nešto km, tako da se nazire kraj neki Donbasa. Konstantinovka... Evo, izvinjam se, ako pogledamo ove crne oznake, dobro, to su oznake odbrane ukrajinske vojske. Naravno. I pogledajte posle Časov Jara. Da. Pogledajte koje su to linije odbrane. Naravno. To su tako da neće to ići baš tako brzo. Neće. Ja samo pokušavam da ljudi vide, gledalci, šumu, a ne drveće. Dakle, da se bavim ovim, one vide gdje je tu kraj. Znači, ja opisujem, to je najnaseljeniji deo bivšeg SSR-a i tu su ekstraktivna industrija, rudnici i tako dalje. To je gusto naseljeno kao Rur. Ali da znaju da izvoz postoji i da iza Časovog Jara je Konstantinovka, oko 20 km, Druškovka, Kramatorsk-Savjansk. E, vidite, ovdje, u ovom rebusu, koji je bitan da se reši, jer ovo je na uzvišici. I pad Časovog Jara, zašto bi bio značajan? Ruši se vodokanal koji je ispred Časovog Jara oko 500 metara. Dakle, oko 500 metara je tu ispred, čak dodiruje. Kakva je situacija? Postoje tačke otpora. Najvažniji prodor ruski je ovdje, to je Ivanovsko je, ili Krasno je. Ono je pao potpuno. Mislim da ono niže malo dole ovdje. Pazite, mislim, ovo je prilično velika karta. Zaista, možda ovdje nema kilometar dva, ali otprilike tu negde mi smo tražili Krasno je koje je palo, ono nije obeleženo. Gore je Bogdanovka. U Bogdanovku je još mali delice vode borbe i dole imate tri mesta. To su vrlo bitna Kleševka koju drže
Ukrajinci. To je najvažnije mesto koje oni drže istočno od Časovog jara i imate dva mesta manja koje drže Rusi, tu su Kurdjumovka i nešto severnije Andrejevka. Tu se vode borbe ili ih drže Rusi. Dakle, jasno je da smo sad, evo ga, Ivanovsko je, vidite, ovo je Ivanovsko je. Da, ovo isto krupna mapa, tako da ne vidimo sada. Dakle, suština je da polako jenjavaju borbe istočno od vodokanala i sad počinje polako borba za Časov jar koji se intenzivno bombarduje. To je jedno čvorište koje ako bi pao Časov jar, ide se na posljednju liniju odbrane utvrđene u Donbasu, ali na tom delu fronta, na ovim ostalima, Ukrajinci još drže teritoriju. Ono što je nezgodno za Ukrajince, da Rusi napadaju i severno od Ozgo, oni napadaju severske, potpuno izbačen. Dakle, severski je potpuno izbačen i međutim on se brani jer gore, dakle ovo, severski, sada ja crtam, pošto nemamo severski, iza se nalazi, vidite, evo ga, ovo je lepa karta, ajde vidimo, vidite, krasno je, evo vidite, a evo je Bogdanovka, ovde se jako lepo vidi, dakle u Bogdanovki još traju borbe, evo ga, krasno je u ruskim rukama, ovde su Visovi osvojeni, posle koje krasno je mogao da padne, dole su Kleševka, Andrejevka i Kurdjumovka, a ovde je Časov jar. Dakle, mala je razlika, vidite, pad krasno je, ugrožava, a ovo je vodokanal i dakle polako se linija fronta približava Časovom jaru. Gore, što je problematično u Donbasu, vidite, ono što je problematično u Donbasu, evo ovo je odlična karta, vidite, ono što je problematično u Donbasu, dobro, ipak malo krupnija, ali se ipak ne vidi gore Seversko, on je udaljen, gore je Soledar. Ono što je nezgodno za Ukrajince jeste da se ruska strana udara na razmeđe Severska, gde je završna druga linija odbrane, i udara ka Jampovki i Jampovu, iza koje stoji Krasni Liman. Krasni Liman je ključ, jer pad Krasnog Limana, evo ovako, recimo tu je Krasni Liman, ovo je Slavija, gori na pamet, pošto nemamo, nažalost, ako mogu da dobijemo gore Seversk, bio bi jako dobro, ali to je već jedna krupnija karta Donbasa. U tom slučaju se može obrušavati od ozgo i prići Slavjansku sa severa. I tu se buši. Prema tome, Ukrajinci popuštaju, sad nemamo vremena da pričamo gore od Kupjansku. Komentarisat ćemo još. Ali u svakom slučaju, tu se negde rešava sudbina Donbasa i ono što je ohrabrujuće za rusku stranu. Evo ga, Severski. To da razumemo još samo ovo. Gledajte, ovaj deo je izbočen. Znači, ovo ovde je Soledar, ispod je Bahmut. Ovde, Seversk, tu je jedna izbočina i Rusi pokušavaju da udaraju na tu čitavu izbačenu. To je vrlo krupna teritorija. Možda ovde ima i 50-ak kilometara. I, dakle, to je kao jedno ispupčena element i Rusi udaraju sa tri strane. To se ovde ne vidi jer je ponovo krupna karta. Dakle, udaraju od ozgo iz aglomeracije Soledara, udaraju odavde, ovde otprilike Lisičansk i Severodonjeck, i od ozgo udaraju, a tamo je otprilike Slavjansk, i tu je iznad Krasni Liman, a ispred njega dve stanice Jampovka, gde se vode borbe i Jampovka. Ovako, da vidimo kako će ići ta linija fronta. To je ono što trenutno muči najviše Ukrajince. Ali kada pričamo o liniji fronta i daljim dešavanjima, ono što muči Zapad i Roba Bauera, da vidimo što on kaže. I think it's going to be extremely difficult for him. I mean, he might do things in other nations, but it's more hybrid, small actions. But a true invasion in another nation is going to be very difficult, I think, because he needs all the military and all the equipment in Ukraine. Because otherwise, if he takes people and capabilities out of Ukraine, the Ukrainians will take advantage of it. Čuli smo Robo Baura, a večeras sa nama u emisiji i Žarko Rakić, novinar. Dobro večer. Večer. I Zoran Anđelković, Centar za mir i toleranciju. Dobro večer. Dobro večer. Kada pričamo o proširenju fronta, Rob Bauer nije ubeđen da će predsjednik Putin da pošalje trupe na ostatak, kao ostatku Evrope, dok većina zapadnih lidera je ubeđena u to.
stvar je to veoma jednostavno, odnosno politički se potpuno čiste. Znate, ako pogledate i najjednostavniju geografsku kartu, vidi se kolika je teritorija Ruske federacije i šta će im te neke nove teritorije, već su, gde su već bili, gde su platili veoma skupu cenu, jer su održavali ceo Varšavski ili tako ugovor države članice, njihove ekonomije i sve ono što ide uz taj, što je išlo u taj vojni blok. A ovi na zapadu moraju da podgrevaju strah kod svojih građana, znači kako da nastavite da širite tu tenziju ruske opasnosti ili već kako god se nazove. Odnosno, imate neku staru terminologiju, znači ruski medved želi da pokori celu Evropu, ne znam samo šta će mu, već je to radio nekoliko puta i uvek su se vraćali na svoju teritoriju. Tako da to je čista propaganda koja služi samo za domaću upotrebu, bar ja to tako vidim, i to će se nastaviti. Zato što ne mogu da ponude svojim građanima, odnosno te države, vide ovo što smo i mi videli ovde, vidimo situaciju na frontu, vidi se u kom pravcu se sve to razvija i ne možete da podgrevate lažne nade da je Ukrajina pred vojnom pobedom. Sad se više to i ne govori, ali tako, sećate se kakva je bila terminologija. Ne sme se dozvoliti Rusiji da ostvari vojnu pobedu. Ne sme se dozvoliti da Putin tako trijumfuje. Sad toga više nema, imamo potpuno drugu terminologiju, potpuno druge poruke se čuju, a ovo generalna njihova propagandna ili medijska linija ostaje za sad ista, ali se krnji. To je više nego očigledno i to će se nastaviti. Da li... U posljednje vreme najoštriji u tim poziva su Francuzi, međutim i među Francuzima je onih koji direktno kažu da ne žele i neće u rat. Monsieur le président, je vous fais une lettre que vous lirez peut-être si vous avez le temps. Votre guerre, nous ne la ferons pas, car ce n'est pas la nôtre. L'Europe a été inventée comme rempart à la guerre, non comme facilité pour la faire. C'est le nationalisme qui mène à la guerre, Mitterrand l'a dit, mais pas l'européanisme. Nous ne ferons pas votre guerre car nous n'avons rien contre la Russie, et que la Russie n'a rien contre nous. Que vous ayez envie de la mener pour des raisons personnelles, grand bien vous fasse, mais c'est une guerre malhonnête, car cette guerre ne nous concerne pas pour les raisons que vous dites. Elle menace l'Europe, la Russie? Mais l'Europe, monsieur le Président, cela ne veut rien dire. L'Union européenne s'élargit trop, poussant ses frontières jusqu'à des pays qui ne nous disent plus rien, et nous voici en train d'aller chatouiller les pieds de continents, de nations et de monstres qui sont étrangers à nos us, à nos coutumes, à nos traditions, à nos cultures. Ce que nous aurions voulu, Monsieur le Président, c'est une Europe qui soit européenne, au sens européen du terme, à une Europe dont chaque Européen aurait pu situer tous les autres pays européens sur la carte. Une Europe qui ne dépasse pas les frontières géographiques, historiques, politiques, culturelles et intellectuelles de l'Europe. Une Europe qui nous regarde, nous raconte, nous ressemble et nous rassemble. Une Europe au sein de laquelle chaque Européen serait capable d'énumérer les pays qui la constituent. Pas une Europe de la slavitude lointaine et de la baltitude cosmogonique avec sa mathématique particulière et son impénétrable algèbre. Nous ne ferons pas la guerre au nom de logiques sourdes et de mathématiques opaques. Nous ne sommes les héritiers que de notre histoire. Notre destin n'est pas de provoquer pour d'artificielles raisons la colère de dieux qui n'ont jamais gouverné nos destinées. On ne provoque pas, monsieur le Président, des puissances qui ne nous provoquent que dans vos fantasmes. Et quant à votre bellicisme, il n'appartient qu'à vous. La guerre, nous n'accepterons de la faire que le jour où vous nous donnerez de véritables raisons de la faire, et non un catalogue de menaces imaginaires, mythologiques et inventées. Le théorème est bien connu, quand un président ne peut plus proposer l'espoir, il cherche à faire peur, et c'est souvent la démagogie qui mène à l'irrémédiable. Evo, Francuzi malo hoće u rat, pa neki od njih malo neće u rat. Krenulo se sa 2000, pa je spominjanje o 20.000. Poslednja informacija koja je izašla je da je obavezno da se spremi 200.000 Francuza za moguću odbranu linije fronta, odnosno sprečavanje Rusije da uđe u Evropu. 200.000 Francuza nisu ni u drugi svetski rat krenuli. Vrlo brzo su se pridružili i slavili zajedno u Parizu. Čekali su Amerikance da ih oslobode u prvom i drugom ratu, da budemo mi iskreni, da se ne foliramo. Ima lepih filmova o njihovom učešću u drugom svetskom ratu, tako da sami su snimali, nisu neki drugi snimali. Tako da u ovom ratu 10.000 Francuza, to je toliko apstraktna kategorija, čak da nije dovoljno ubedljiva ni za spinovanje, o čemu smo malo pre pričali. Nije to realno. Ja mislim da
I Macron je bio svestan kad je dao tu izjavu da to niti će se dogoditi, niti je realno da se dogodi. Više to služilo da se pokaže liderstvo u Evropi, da se pokaže snaga Francuske, da ona je ta sada, pošto nema Merkelove, koja je lider u Evropi, i eto, ona je zainteresovan da sačuva Evropu. Pa kome to pokazuju? Evropu. Svojim građanima, pre svega. Svojim građanima, a i pokušaju da se utiče. Znate, 9. juna su izbori za Evropski parlament, da se utiče na svoje biračko telo, ali i na Evropsko biračko telo, da oni nisu mlakonje koje, eto, neće da brane Evropa, će pobediti neka desnica, nego, eto, oni su tu na braniku odbrane Evrope i odbrane Ukrajine. Tako da, stvarno mislim da je to, znate, i to reći bez saglasnosti Vašingtona, da vas podsjetim, u prvom mandatu je Macron nešto slično rekao, kad kažem slično, rekao je na drugi način, pa je dobio po ušima odmah posle nekoliko dana kad se zalagao za evropsku vojsku. I iza toga, naravno, dobio je, mora da ide i u Vašington i slične stvari da se pravda... Propali su prodaje brodova. Pa prodaje posle brodova propali, zbog toga su propali, zato što propala taj ugovor sa Australijom, ozbiljan ugovor sa, ako se ne varam, bilo 40 milijardi nešto posao zbog te priče o tome o evropskoj vojsci. Znaš, te kada će im dati Vašington da imaju svoju evropsku vojsku i da imaju svoju spoljnu politiku? Nikad pa ni tad, sve dok imperija postoji, s one strane bare ona to neće dozvoliti. A kad nemate vojsku svoju da vi upravljate i nemate svoju spoljnu politiku, vi objektivno niste nezavisna zemlja. Vi ste objektivno deo nekog sistema, neke imperije koja dominantno utiče. Vi glumite pred svojim građanima da to možete. Ali druga stvar koja je ovde rečena je veoma interesantna i veoma dobro za pažnje. Pazite, u Evropi se pravi Evropa i Evropska unija po političkom nahođenju i želji da se istisne uticaj Rusije i da se zavlada prostorom, ako može i Rusije, ali uglavnom celim prostorom oko Rusije, uključujući Crno more. I oto da je ta priča o prijemu Ukrajine i u NATO i u Ukrajini, pa Gruzije, pa Moldavije. Kad vi pogledate tu kartu, to stvarno je... čovjek rekao potpuno istinu. Sad mi smo manje Evropa, što smo, eto, na sat do Berlina i do Brisela avionom ili manje od 2 sata do Pariza, a ovi koji treba putuju 6, 7, 8 sati, oni su bliže Evropi. Prema tome, nije ovde pitanje, to je ono što mi plaćamo i mi cenu toga, ali nije ovde pitanje šta je Evropa, nego Evropa je i NATO tamo i važniji za evropske zemlje koje pričaju o proširenju Evropske unije, koje će da opkruže Rusiju i da zauzmu potpuno Crno more. Odnosno za Brisel i Vašington. Jes, to je Brisel, to je politika Vašingtona, pre svega Brisel je to da sprovodi. Tako da, ovaj drugi deo rečenice je u tom smislu upućen i dobro je da to značajan deo ljudi koji imaju politički uticaj, bar toliki koliki u Evropi, razumeju da ovo širenje Evropske unije ide ka tom pravcu. Pazite, vi primite, prihvatite pregovore sa Ukrajinom koja je u ratu. Tako. Da oni pristaju Evropsku uniju. Niti znaju gde će se, što je Petrović sad pokazivao na karti, gde će se ova karta završiti. Ni to ni znaju, niko ne zna, da budemo mi tu potpuno iskreni. Težnja je jedno, ali niko ne zna gde će to završiti. Primate Moldaviju koja je nerešeno pitanje, ima prednost ovdje pre nego što je bilo Kosovo. Znači, od 90. godina tamo su ruske trupe zvanično po odluci Ujedinjenih nacija. Primete Gruziju, kad kažem, počinjete pregovore. Znači, kad ste počeli pregovore, vi želite jednu trenutku da ih primite, koja ima Južnu Osetiju, Abhaziju, koje su proglasile svoju nezavisnost i samostalnost, i onda pričate o jedinstvenoj Evropskoj uniji, o jedinstvenom evropskom području. I mislim da su to upozorenja u ovom drugom delu bilo važnije, a ovo prvi deo kada govori o vojnicima i o tome da neće da ratuju Francuzi, to je više bilo posmevanje, ako mogu tako da kažem, predsjedniku Francuske za tu jednu izjavu koja onako poprimila dosta široke razmere, ali je više, ne može se uzeti kao ozbiljna, evo, da ja budem blag. Da. Imamo uključenje. Gospodin Zoran Vitorović, novinar iz Švajcarske, nam se uključuje. Dobroveče, gospodine Vitoroviću. Jel se čujemo?
čujemo se. Vašim gostima u studiju, pogotovo mom kolegi dragom Žarku Rakiću, s kojim sam delio ovaj naš novinarski hleb u Beču, koji je vjerovatno bio jedan od najboljih urednika politike, mada se vodio kao VD, glavni odgovorni urednik. Vi uvek pripremite jedan zanimljiv koncept kada se uključujete, ali bih vas zamolio da krenete večeras o informacijama vezanim za Francusku, za njihovu retoriku i za njihovo učešće u ovom sukobu. Pa pazite, poslednjih nedelja se, od kada je Macron izjavio da bi trebalo poslati trupe, švajcarski dnevnici poput Neue Zürcher Zeitunga i vojnih bezbednosnih analitičara bave uopšte Francuskom, njenom snagom vojnom i šta u stvari sve to znači. Pa čini se, što je rekao jedan od njihovih švajcarskih generala, da je ovdje reč o unošenju takozvane strateške nejasnoće Kremlju. Šta to u stvari treba da znači? Pa Macron želi da stavi do znanja Kremlju da ne treba da budu previše sigurni da je Zapad iscrpljen ratom u Ukrajini. To je ta priča. E sad, kakve su stvarne mogućnosti francuske vojske? To je ono čime se ovdašnji mediji pogotovo bave, pa između ostalog, recimo, kaže se, Francuska u ovom trenutku ima svega tri armije. To je armija vazdušno-kosmičkih snaga sa borbenim avionima Rafale i Mirage. Zatim imaju nacionalnu mornaricu, čiji je vodeći brod Charles de Gaulle trenutno blizu obala Beninija, koji bi trebalo da se onda premesti u Crno more. I na kraju imaju kopnenu armiju. U sve to imaju i arsenal nuklearnog naoružanja koji se vodi pod imenom udarne snage Francuske. Međutim, francuske mogućnosti su ograničene. Ta armija DTRE ili kopnena armija, ne govorim francuski, tako da izvinjavam se ukoliko sam pogrešno preveo, ima samo dve divizije konvencionalnih kopnenih trupa, odnosno kopnene snage imaju dve divizije od po svaka divizija po 20.000 vojnika. Poređenje radi, 1989. godine Francuska je imala tri korpusa sa ukupno 10 divizija i jedinicom za brza dejstva. Tokom rata protiv terorizma Pariz je sve to sveo na minimum snaga, i posvetili su se borbi protiv terorizma kao i većina evropskih država. E sada, sljedeći segment o kome švajcarski vojni obaveštajci najviše diskutuju ovih dana je kako bi izgledalo to raspoređivanje francuske vojske u Ukrajini i na kojim operativnim pretpostavkama bi se ono zasnivalo. Prva operativna pretpostavka je raspoređivanje samo jedne divizije od 20.000 vojnika, pri čemu bi maksimalna polovina konvencionalnih kopnenih snaga, znači, bila izložena riziku od direktnog sudara i direktne borbe sa Rusima. Druga divizija bi u tom slučaju, znači, ostala kao rezerva. E sada, ono na što ovdje analitičari podsjećaju jeste da se u Rumuniji već nalazi stacioniran jedan bataljon Francuza sa nekih, pretpostavlja se, između 6.000 vojnika, 6.000, koji se inače vodi pod kodnim imenom Orao. Ako dođe do eskalacije, onda bi se trupe tog Orla vrlo brzo povećale na nekih 5.000 do 6.000 vojnika. E sada, kako bi bilo to selektivno raspoređivanje Francuza u Ukrajini? Pa, po, kako oni kažu, nekim kritičnim tačkama, kako bi se sprečila pobjeda Rusije. Francuska je do sada sledila koncept nuklearnog odvraćanja. Tako da bi francuske trupe bile, u stvari, kažu Švajcarci, trik za Kremlj, gde bi nuklearne snage ili force de frappe fingirale kao potencijalna pretnja Kremlju iz pozadine. Znači, ukoliko Kremlj preti upotrebom nuklearnog arsenala, onda bi na ovaj način i Francuzi pretili upotrebom svog nuklearnog potencijala. U opticaju su za sada tri varijante, znači, prva i treća varijanta bi bile pre svega strateške i to bi značilo da bi imala one političku pozadinu i Francuzi bi se koncentrisali da pomognu Ukrajincima oko odbrane Kijeva i Luke Odesa. Druga opcija, to je ta vrlo problematična, o kojoj se ovdje dosta diskutuje, to je zona strateške kategorije koja pokazuje da postoje i rizici. Znači, predsjednik Macron zna da bi svaka upotreba vojnih efektiva podrazumevala da bi Rusi mogli da uzvrate po teritoriji Francuske borbenim avionima ili oružjem dugog dometa. Kod napada avijacijom, Francuzi su svesni da se tu sad pojavlja jedan veliki i ozbiljan rizik po celu Evropu, a to je takozvani Tirolski koridor, ili koridor koji vodi preko Tirola u Austriji, koji je de facto vazdušno potpuno nezaštićen u ovom trenutku. To je ono na što Švajcarci stalno podsjećaju. Sada, ono što je posebno zanimljivo je da se ovaj plan, inače, to je ono što je meni jako interesantno bilo, znači plan mogućeg francuskog i vojnog angažovanja u Ukrajini razvijao
I pre početka rata, i to još tokom 2020. i 2021. tako je pod rednim brojem 5054 Arhiva Nacionalne skupštine Francuske pohranjen veliki broj dokumenata, pa i završni izveštaj Komisije za narodnu odbranu i oružane snage Francuske, datiran od 17. februara 2022. a rat u Ukrajini je počeo 24. februara 2022. pod naslovom Informativna misija na pripremama visokog intenziteta. Završni izveštaj su inače parlamentu u ime komisije predstavili članovi komisije, gospođa Patrice Mirals i gospodin Jean-Luc Thierot. U završnom izveštaju, koji je inače pisan na 169 strana, razrađivane su i analizirane sve moguće opcije i trendovi, kao i stanje industrije, raspoloženje naroda u mogućim krizama, ratovima itd. Teme, to je ono interesantno, kojim se ovaj završni izveštaj Francuske komisije za odbranu bavile, teme su strukturna dimenzija budućih sukoba i novih geopolitičkih horizonti, pretnje nasilnim delovanjem na nacionalnoj teritoriji, rizici i slabosti, povratak svih država sili i ponovno naoružavanje, perspektive povratka sukoba visokog intenziteta, usporena ali rastuća verovatnoća, kaže se u ovom izveštaju, obmanjujući spektar totalnog rata, potreba za razmatranjem nove vrste konfrontacije, praktične implikacije sukoba visokog intenziteta, gusta magla namera, ovo poglavlje je jako interesantno, gusta magla namera ne znači baš ništa, ali je interesantno za čitanje. Neizvesnost u pogledu trajanja sukoba i vojne pobede i tako dalje. To je ono kada govorimo o Francuskoj. Međutim, ono čime se švajcarski mediji ovih dana bave, a i nemački, je počelo od napisa u Wall Street žurnalu, a to je da Turska u ovom trenutku ima ambivalentnu ulogu kada je reč o naoružavanju i Ukrajine i Rusije. Naime, zbog rata u Ukrajini znamo da postoji nestašica vojne opreme i pre svega artiljerijske municije. E sada, po standardima NATO-a za municiju kalibra 155 mm ključan je trinitrotoluol ili TNT. A taj TNT njega najviše ima upravo u Turskoj. Pa je nakon onog poslednjeg sastanka Bajdena i Erdogana u Vašingtonu dogovoreno da Turska do 2025. treba da da 30% svih američkih artiljerijskih granata, i to turska kompanija Repkon. Sa druge strane, sve više se vode debate i o tome da zapadne firme, naročito one koje se bave proizvodnjom naoružanja, boluju od jednog sindroma, a taj sindrom se u švajcarskim medijima definiše kao novac ne smrdi ili ne zanima ih etika, već samo profit. Pa se tako navodi da je Rusija udvostručila od 2021. do danas uvoz nitroceluloze, koja je takođe neophodna za proizvodnju artiljerijske municije, i da je taj uvoz trenutno u Rusiju 3039 tona. Ono što je interesantno je, tvrde i švajcarski analitičari, da ta nitroceluloza dolazi od njujorške firme International Flavors and Fragrances, zatim od nemačkog Hagedona i brojnih kineskih i tajvanskih firmi, a to se opet sad sve isporučuje preko jedne male firme u Turskoj. Tako da ove stvari postaju jako interesantne, jer očito da na delu imamo političke narative jedne kategorije, a u praksi imamo nešto sasvim drugo. Hvala, hvala mnogo na uključenju, gospodin Vitorović. Evo, kada pričamo o Francuskoj, njenom učešću u ovom sukobu, mogućnosti da uđe zaista, Zaharova je čestitala baš današnji dan i godišnicu, odnosno 210 godina od ne tako slavnog datuma za Francuze. Pa dobro, znate šta, ovo je sve na neobična situacija, prilično neobična situacija, na nerealna situacija, jer mislim da je prilično nerealno očekivati da Francuska uđe u sukob. Međutim, ali zašto nerealno, ako se oni toliko nude i ako toliko najavljuju i već 2000 vojnika ili je u Ukrajini ili je na granici Ukrajine? Pa, kažem, vidite, o čemu se ovde može raditi? Već ranije smo gledalci prate pričali o tome da Amerikanci i duboka država, mondijalni krugovi, uspevaju u Francuskoj od 2007. do danas, dakle u četiri predsjednička mandata, gde je uloga predsjednika izuzetno značajna, da pobedi upravo od 10 kandidata onaj jedan koji njima najviše odgovara. I ima i knjige, ja sam pisao o tome, Francuska na raskršću, ti zapleti koje rade razne strukture, kako je Dominique de Villepin, posle toga Strauss-Kahn, i kako su oni kompromitovani, šta se sve tu ulaže, i žena François Fillona i tako dalje, i ko je Macron, da je to jedan projekat. Međutim, čak i tako izbačeni
u odnosu na ostatak političkog establišmenta i domaćeg javnog mnjenja, nije moguće uvući Francusku u sukob sa Rusijom. Već smo rekli da je 78% građana se protivilo tome i dobar deo političkih delatnika. Međutim, šta je evidentno? Evidentno su dva elementa. Da je Rusija ozbiljno pogodila francuske geopolitičke interese u Africi. I to je vrlo evidentno jer je to bila prilično statična situacija u zadnjih par stotina godina. Dakle, te teritorije su ili bile francuske kolonije ili su posle 1960. bio i deo francuske zajednice gde su na jednoj dobrovoljnoj bazi bile u jednoj alijansi gde su ekonomski i bezbednostno bile povezane sa metropolom. Ovo je jedan presedan nezabeležen do sada. Jedan presedan koji je rezultat razvoja multipolarnog sveta, ali i činjenice da je zvanični Pariz kao malo kada u istoriji od Napoleona se direktno konfrontirao sa Moskvom. I sa te strane je ozlojeđenost i francuske privrede i jednog dela elite, uključujući i krupan kapital, veliki. Da ne govorimo o jednom manjem delu elite, finansijski jake, koja je inače oslonjena na antantističke krugove, ali ona nije dominantna u Francuskoj. Stoga, šta bi se moglo očekivati? Sa geostrateškog aspekta, evidentno je da Amerika je imala desetak karata kada je potekao ovaj sukob. I da jedna karta upali, njoj će sukob Ukrajina-Rusija dati rezultat. To je bila unutrašnja politička nestabilnost u Rusiji, od čega nema ništa. Društvena nestabilnost, od čega nema ništa. Efekat sankcija, od čega nema ništa. Pobeda Ukrajine u ratu, od čega nema ništa. E sada se ide na druge varijante, a to je poraz Ukrajine, ali da ostatak Ukrajine bude simbolički van ruskog domašaja, dakle da ima makar žuto svetlo da ide ka NATO-u. Da bi se to geostrateški, dakle vojno, mogu garantovati. Pri ovom odnosu snaga, čini mi se da je jedina opcija da deo nekih zapadnih trupa uđe u Galiciju gde bi imali A i B ulogu. A ulogu da se spreči ulazak ili zainteresovanost Poljske, Rumunije, Mađarske i Slovačke za deo teritorije, što bi bio kompletan krah i moralni poraz duboke države u ukrajinskoj krizi. Da se makar to spreči i pod B da se oslobodi potencijalno jedan deo ukrajinskih snaga za neku borbu ka istoku. Setimo se da su određeni generali nemački pokušavali da stupe u kontakt i pregovaraju sa zapadnim saveznicima da se pritaji linija fronta i oni sve snage bace na istočni front. Dakle, u ovom slučaju, međutim, mislim da su to vrlo klimave solucije jer nema države koja bi bila spremna na takvu žrtvu, osim Poljske i eventualno Litvanije i neki drugi. Mislim da Francuska nije kandidat za tako nešto, ali bi se mogu pokušati sa nekoliko hiljada ljudi koji bi imali kao neku humanitarno posredničku ulogu i da to bude, setimo se kod nas kako se igralo od Vokera i posmatrača, preko pravih agresija na nas. Mislim da se neke podvarijante igraju čisto da duboka država ne bude sa nultim ishodom, jer bi to za njih bila velika blamaža. Lepo ste rekli, Zapad je ima uvek nekoliko karata na koje igra. Mislim na duboku državu, Zapad je podeljen ovde. Ali to je radio i kroz istoriju. I kada pričamo o istoriji, da vidimo ulogu i Zapada u toj istoriji, pogotovo Rusije. В России свершилась Великая Октябрьская социалистическая революция, а потом разгорелась широкомасштабная фронтальная гражданская война и иностранная интервенция. Я вот на это особо хочу акцентировать внимание. Кстати, до революции писали иностранные интервенции и гражданская война. Это было совершенно правильно, поскольку без широкомасштабной иностранной интервенции, в которой приняли участие как минимум 14 государств, никакой бы внутренней гражданской войны в России не было, потому что все лидеры белого движения, тот же Колчак, Деникин, Юденич, Миллер, Краснов и так далее, они опирались на иностранные штыки. Кто-то из них на немецкие, как, например, Краснов и Юденич, а кто-то на британские, французские, американские, как тот же Колчак, Деникин и так далее. И вот когда большевики стали брать верх,
уже в конце 1919 года, по сути дела, стал выстраиваться санитарный кордон против Советского Союза. Вспоминайте знаменитую ноту Кирзона от декабря 1919 года, которая определила так называемую западную границу Советской России. Правда, эта западная граница потом будет скорректирована по итогам Советско-Польской войны. В марте 1921 года будет подписан Рижский договор, и Западная Белоруссия и Западная Украина, которая первоначально должна была войти в состав Советской России, она отошла к Польше. И, по сути дела, Польша стала вот тем первым санитарным кордоном Советской России для всей остальной Европы. В таковом качестве Польша оставалась до 1939 года, то есть до крушения польской государственности в результате разгрома буржуазной Польшей войсками гитлеровской Германии вкупе с словацким корпусом, численность которого, на минуточку, была 50 тысяч штыков. Так что за развязывание общеевропейской войны в 1939 году прямую ответственность несут именно гитлеровская Германия и тогдашнее профашистское словацкое руководство. А уже после окончания Второй мировой войны и подписания Ялтинско-Потсдамских соглашений происходит фактически раскол Европы. Базой для этого раскола стало так называемое процентное соглашение Черчилля и Сталина. Это октябрь 1944 года. Это соглашение, кстати, будет оформлено официально тогдашними министрами иностранных дел Великобритании и Советского Союза Антони Идена и Вячеслава Молотова. По этому соглашению страны Восточной Европы, в частности Польша, Чехословакия, Венгрия, Болгария, Румыния, они отходили в советскую зону влияния, а все остальное оставалось за Западом. При этом я замечу, что еще на Тегеранской конференции был поднят вопрос о разделе Германии. Этот вопрос обсуждался и позже, а уже на Ялтинской конференции была создана рабочая группа во главе с Иденом, которая должна была представить главам Большой Тройки конкретный план про расчленение Германии. Наш представитель, тогдашний советский посол в Лондоне, Федор Тарасович Гусев, входил в состав этой рабочей группы, и у нас тоже были планы расчленения Германии на 3, 5 и даже 7 государств. Но сразу после капитуляции Германии Сталин дал команду отозвать Тарасова, отозвать Гусева из комиссии Идена и взял курс на создание единой и нейтральной Германии. Почему? Дело в том, что он прекрасно понял замысел наших вчерашних союзников. То есть, по сути дела, превратить Германию в военную базу Соединенных Штатов Америки. И с тем, чтобы не допустить этого, с тем, чтобы создать действительно реальный санитарный кордон и предотвратить угрозу нового 22 июня 1941 года, Сталин до конца своих дней отстаивал идею создания единой и нейтральной Германии. Он вообще предполагал создать двухуровневую оборону на Западе нашей страны, то есть в виде стран-союзниц, будущих членов Варшавского договора, то есть стран-соцлагеря, и полосы нейтральных государств – Финляндия, Единая Германия, Австрия и далее по списку вплоть до Средиземного моря. Но, к сожалению, этот план не был реализован во многом потому, что именно американцы вкупе с британцами пошли сознательно на раскол Германии и создание в 1949 году на базе Тризонии Федеративной Республики Германии. Мы в ответ вынуждены были создать на своей зоне оккупации Германскую Демократическую Республику. И вот этот германский вопрос, он стал главным камнем преткновения между нами и американцами весь период Холодной войны. И параллельно созданием ФРГ стал создаваться и блок НАТО. Первоначально договор о создании этого блока подписали 12 государств, а затем начался процесс его расширения. Первое расширение произошло в 1952 году, когда в состав НАТО вошли Греция и Турция. Ну и далее по списку уже после крушения Советского Союза и все остальные европейские страны стали членами НАТО. Мы в ответ создали Варшавский договор, но только в 1955 году непосредственной причиной создания Варшавского договора
стал курс на ремилитаризацию Германии, подписание Боннского протокола от 1952 года, а затем и Парижские соглашения, которые предусматривали включение ФРГ в противоречие Потсдамским соглашениям структуры НАТО. То есть речь уже шла о ремилитаризации Германии. И мы предупредили западные столицы, что мы дадим достойный ответ. Ну и как только последняя страна западного мира ратифицировала Парижские соглашения в мае 1955 года, в Варшаве состоялась встреча лидеров социалистического блока, и от имени Советского Союза тогдашний глава правительства Николай Александрович Булганин подписал договор о создании Варшавского договора, подписал соглашение о создании Варшавского договора. Ну, Прибалтика не являлась тогда санитарным кордоном, потому что непосредственно она просто закрывала выход России, выход Советской России к Балтийскому морю. Вот, она не выполняла роль. Главным санитарным кордоном Советского Союза была Польша и Румыния. Вот, поскольку они непосредственно граничили с Советским Союзом. Но опять-таки Румыния играла вспомогательную роль, а решающую роль играла именно панская Польша. Причем во главе Польши стоял диктатор Юзеф Пилсудский, лютый антисоветчик и русофоб. Более того, ведь первоначально западные кукловоды именно Польшу, польские вооруженные силы, рассматривать как главный ударный кулак для развязывания войны Советской России. Evo, čuli smo, Evgenij Spicin, istoričar, lepo objašnjava kakva je istorija stvaranja u suštini NATO saveza i šta se sve radilo da se približi Rusiji, odnosno da se gurne Rusija što dalje. Kako sad odjednom odustati od svega toga, kako odjednom dozvoliti da se to sve sruši nakon ovoliko godina građenja? Vidite, da, ovo je veoma interesantan istorijski pregled dešavanja u Evropi u prošlom veku. Ovo pitanje u vezi NATO, znate, Sjedinjene Američke Države i, da kažem, NATO su ostvarili pobedu u hladnom ratu. Zato što to tako možda grubo zvuči, ali i sad na talasu te pobede, naravno da se više niko nije obazirao na neke upozorenje ili na neku trezvenost. Znači, na tom talosu se krenulo dalje da se Ruska federacija potpuno izbaci, ako mogu da kažem, iz Evrope, odnosno da se okruži sa svih strana. Onda su se pojavili planovi, ali tako, i na Kavkazu i na južnim granicama Ruske federacije. Tako da to sve je veoma, veoma interesantno. Ali ono što meni uvek padne na pamet, to je da ti zapadni mislioci ili tvorci tih planova o rušenju Ruske federacije nekako nikada nisu u dovoljnoj meri konsultovali istoriju, odnosno neke posljedice koje su dešavale posle velikih lomova na području Evrope. Znate, ima jedna kineska poslovica koja kaže ako se nešto dogodi jednom, ne znači će se više dogoditi nikada, ali ako se nešto dogodi dva puta, sigurno će se dogoditi i treći put. Tako da ako su Rusi stigli do Varšave, pa stigli do Berlina, pa stigli do Beča, pa stigli do Pariza, pa to se nije dogodilo samo jednom. Znači, trebalo bi da se malo trezvenije razmatra kakva su to kretanja na prostoru Evrope i šta tu možda se zapravo događa. Znate, većina ovih država koje danas postoje u Evropi teško bi mogli da izdrže ozbiljniju ili temeljitiju analizu njihove suverenosti. Odnosno, koliko su samostalne, odnosno šta mogu da urade same, odnosno da li možda Francuska da pošalje sama trupe tako na teritoriju Ukrajine ili ne može, ili kakva je položaj Nemačke. Znate, činjenica je da NATO ne odustaje od ovoga, odnosno od tih svojih planova. Nekako neprimetno su prošle, na primjer, neke informacije da Sjedinjene Američke Države, NATO, da grade veliku bazu u oblasti Konstance, znači to u neposrednoj blizini teritorije Ruske federacije, onda aktivirana stara baza u Albaniji iz vremena Envera Hođe,
Isto su milijarde uloženo u to. Onda na teritoriji Nemačke SAD grade novu veliku bazu u blizini Ramštajne, koji je nama već po zlu poznata. Tako da očigledno to nisu nikakvi mirovni potezi. Tako to ne pokazuje da imaju želju da od toga odustanu. I onda u svemu tome, znate, meni je onda uvijek interesantno da gledam šta će se dogoditi sa Bonstilom. Zašto Amerikancima treba Bonstil kad imaju Konstancu, imaće baze, tako imaju baze u Grčkoj koja je potpuno sad postala najvažniji američki partner na jugoistoku Evrope. Imaju Albaniju, imaju Tuzlu. Šta će ima Bonstil? I u tom smislu tu ima već razna tumačenja kako će sudbina Bonstila da se raspetlja. Ali dobro, sad je ovo je mala digresija, ali... Na tu priču, gospodin Fedorović je upotrebio reč da uvući Evropu u sukob sa Rusijom. To možda ne mogu, ali možda mogu da gurnu, mislim na Amerikance u ovom slučaju, možda mogu da gurnu Evropu u sukob sa Rusijom. To je nešto što njima više priliči. Pa gledajte ovako, znači Amerikanci retko dođu u situaciju da mogu na taj najbrutalniji način da reaguju. U osnovu oni nisu mogli svoje Amerikance da gurnu i sve snage u rat protiv Vijetnama. Znači, tu se pokazalo da je mnogo isplativije, mala gruba reč, da se angažuju drugi ljudi, druge države, drugi vojnici drugih država da obavljaju prljav posao za Sjedinjene Američke Države. Međutim, tu imate granice. Evo, znači, da se sad zapitamo, stvarno, čuli smo procenat, tako, Francuza koji odbijaju uopšte ideju da se ide u Ukrajinu ili da se ratuje protiv Ruske federacije. Ne verujem da i u jednoj, osim možda u baltičkim državama i u Poljskoj, postoji raspoloženje preovlađujuće javnog mnjenja da potrebno da se oružjem obračunaju sa Ruskom federacijom. Znate, ali kad gledate medije, kad gledate te neke propagande izjave političara, pa onda vidim izjavu u Francuskoj da je Rusija srednja nuklearna sila. Pa vi shvatite da to nema nikakve veze sa realnošću i da to služi samo za neku domaću upotrebu i da ima veoma kratak domet. Naravno, ima mnogo usijanih glava, ima nekih pre svega političara koji ne priznaju nijedan mir koji je potpisan tako u 20. veku i spremni su na reviziju svega onoga što im ne odgovara. Ali ponavljam, ja stvarno bi se iznenadio kad bi čuo da su Nemci spremni da ratuju na koji put tako sa Rusima, a da pritom na društvenim mrežama se pojavljuje pojavili se razne stvari, ona čuvena priča kaže idite ove godine na Oktoberfest u Minhen, krigla piva će biti 10 rubalja. Da. Međutim, propaganda je ono što stoji iza svega i stvari u tome što i dalje ide to ubeđivanje javnosti da će Putin i Rusija da napadnu NATO pakt i Evropu. Really most of elite Washington, they want you to believe that a neo-Führer in Putin is going to come rolling across the plains of Europe again, just like Hitler, the first one did back in 1940, 1945. And you're going to have another major war, and the United States is going to have to get in it. That's the play. We will have to fight in there. And you've probably heard that many times on regular news channels and certainly on ours. But is that true? Is that even possible? How possible is it that Putin will roll into NATO, that there will be another war, and that we should fight? And if we don't help Ukraine win, then we're going to have a bigger war later. That's the gist of their argument. Is it true? Well, it's not true. And I'm going to show you it's not here. So first of all, let's look back in February where our Tucker Carlson went to Moscow to interview Vladimir Putin. And he asked him specifically about this. So what are your aspirations? What is he saying? So Vladimir Putin doesn't have the intent and he doesn't have the capacity. By his own acknowledgement, he recognizes defense spending for the United States and NATO is overwhelming massively against Russia. They can't compete against it conventionally. He said that many times, and it's just look on the paper. It's clear as can be. Look at the reality on the ground. He could not go conventionally into us. But that does not stop Vladimir Zelensky from claiming he does. But you know who else doesn't have capacity? Ukraine doesn't have the capacity.
If you take a look at the capacity that Ukraine has with all of the stuff that we've been giving them from the beginning, and you take a look at what Russia has from the beginning, but now especially going forward, every capacity that you want to look, Russia is on the top. But Ukraine is dwindling in all these capacities. Evo vidimo i Daniel Davis kaže da nema takvih naznaka, međutim priča i dalje postoji. I onda na svaku moguću informaciju koja se pojavi u Rusiji, oni kažu evo vidite, nova najnovija regrutacija koja se sprema, redovna regrutacija po iz godine u godinu koja ide, je njima naznaka da će doći do napada. Ima ona narodna, napad je najbolja odbrana. Tako da i ovdje to se stvara jedna atmosfera. Jer pazite, ako bi oni jasno saopštili preko medija Putinovu rečenicu, da Putin ovim ne vodi sukob i ne vodi rat u Ukrajini da bi osvajao teritoriju, nego da bi zaštitio Rusiju, onda bi se građani tih zemalja, pa i u Americi, pitali ljudi, pa zašto mi dajemo stotine milijardi, 117 milijardi, mislim da je samo Washington, poreski obveznici iz američkih država, dali ove dve godine, a da ne govorimo ono što ne može baš da se izračuna iz RRA, kako bi to stručno rekli, iz ratnih rezervi, što je bilo pomagacinima, što je dato Ukrajini. To je sasvim sigurno mnogo više od toga. A plus to, Evropa. Pa imate odluku sada Saveta Evrope od 50 milijardi pomoći. Sad ako vi kažete da je ovo odbrana Rusije, a nije, ne žele oni, neće oni da uđu ponovo u Pariz ili neće da uđu ponovo u Berlin, onda bi potpuno bilo logično taj establishment, ta vlast u tim zemljama bi pala preko noći. Čekajte, to nije potpuno logično. Zato se vratimo na to spinovanje. Vi morate da spinovanje. Pazite, mi smo doživjeli da su mediji važniji nego istina. U ratu 99. U toj agresiji koja je 99. godine bila, Bugari puste izjavu, a Bugari su uvek bili zaduženi za takve neke onako bugarsku politiku, pustanu izjavu o logerima i sličnim stvarima na prostoru Južne Srpske pokrajine, a onda izađe ministar vojni Nemačke, pa to saopšti kao zvaničan stav Nemačke i NATO-a da eto tamo ima logora na Kosovo i Metohiji, srpski oficiri, vojnici rade to i to, tako dalje. I priprema javnost da je logično da takvim ljudima staneš na put i da ih bombarduš. Tako se isto sada, spinovanjem javnosti, pazite, da budemo mi iskreni, sad možda negdje i sme neko nešto u kafani u Evropi da kaže u nekom bistrovu, a ni to bistro što zovu u Parizu, to je ruska reč. U krajnjem slučaju, kad su Rusi ulazili, pa brzo daj da popijem nešto, nas to bistro. Bistro brzo, da. Sad možda i može u tom bistrovu da nešto kažeš o ratu u Ukrajini, ali do nedavno ti u Evropskoj uniji, uopšte u Evropi, u zapadnim zemljama, nisi smio ni da kažeš ništa, nego samo da kažeš da je Putin diktator. Jer sve što drugo kažeš može da se protumači protiv politike. Ja sam to doživio i lično. I čak kad nešto kažeš što nije baš onako nikakva pohvala, nego više onako neutralno, oni beže od teme, neće, ne smeju da, jer mogu da imaju posledice za to. Gledajte, Rusija, to smo prvog dana u krajnjem slučaju ovdje govorili, ona pokušava da zaštiti svoj bok, jer vidi da se ovaj bok, što bi rekli, tanji. Znate, požar ide. Povezane su zgrade, 5-6 zgrada su upaljena je prva. Ako ne pokušavaš kao komšije da spašavaš drugu ili treću, doći će i ako si ti peti. Ne možeš da kažeš neće doći požar do mene. Mora negdje i presečeš tu požar. Čekajte, i šuma kad se zapali, ne gasi se požar tamo gdje je izbio požar, nego se prave protivpožarni putevi, pa se pokušava da požar ne pređe na drugu stranu šume, da sačuva drugi deo šume. Tako i ovaj sukob u Ukrajini. Ovo je pokušaj da se sačuva, da Rusija sačuva svoju teritoriju. Nemoj da zanemarimo mi ni taj sukob u Čečeni,
ni ni sve ono što se dešava ukupno na Kavkazu, ni izjave Albrightove tada kada je govorila, mi kažemo, pa dobro, to je u funkciji protiv Jugoslavije, to je protiv Srbije govorila, pa nije, ona nije, nemamo mi Kavkaz, nego ima Rusija Kavkaz. Ona je tada govorila da Kavkaz nije pošteno da pripada Sibir ceo, da nije pošteno da pripada jednoj zemlji sa toliko bogatstava nafte, gasa i svega onoga što ima. Znate, nije to, to nije bilo pre dva veka, to je bilo pre četvrt veka, ona je to saopštavala u eri sukoba, u eri, kad kažem sukoba, u eri kada je Rusija sve poštovala, njihove stavove, kada je podržavala sve što Amerikanci kažu, sve, Rusi su to radili, kad kažem Rusi, Jelcin, ta vlast tadašnja je sve podržavala, a ipak su dobijali su izjave iz Vašingtona da Sibir ne treba da ostane Rusiji. I kad sad to vi vidite, nije uopšte ideja ovde, to je potpuno onako samo spinovanje ideja, ću da osvaja on sada Berlin, Poljsku i slične stvari, nego daj da sačuvam svoje, jer vidim da ovaj talas, o čemu je malo pre Rakić govorio, pa pazite, talas se stalno širio. I kad su Gorbačevu obećali da neće otići na istok, pa ništa. Pa i Putin je čak priznao i rekao da je i on verovao do 2007. godine da neće da se šire na istok, pa su otišli na istok. I stalno idu ka tome da zauzmu i da rasparčaju Rusiju, na tome završavam, da rasparčaju Rusiju, da na četiri dela ili na 54, nebitno, ali da rasparčaju Rusiju na najmanje četiri dela. Sećate se početak rata i onih sastanaka u Češkoj, u Pragu, kada su govorili da treba Rusiju podeliti, da treba izvršiti deokupaciju kavkaskih zemalja, ali tako? Pa su čak formirali neke grupe ljudi po Evropi koje će se zalažu za nezavisne te teritorije. A imamo i filmove na tu temu. Došlo je do 50 ili 52 teritorije. Mislim da 52 teritorije koje kao Ruska imperija drži na prostoru Ruske federacije, da te teritorije treba osloboditi i treba pomoći oslobodilačkim pokretima. A mi kad se kaže pomoći oslobodilačkim pokretima, mi to jasno znamo, što bi rekli, po svojim leđima i po svojoj glavi šta to znači. Tako da nema nikakve dileme, ovo će se nastaviti, Rusiju će se odbraniti, a oni će potrošiti ogromne pare, to će biti. Možda, da budem iskren sad na kraju, da kažem i to. Znate, kada osiromašite potpuno građane, ali to se ne dešava preko noći, mora traje proces 5-10 godine, kada osiromašite potpuno građane Evropske unije, možda će da ima i potencijala za ovu Macronovu izjavu. Samo treba da oni potpuno osiromaše, da izgube mobilni telefon, da izgube ovaj ekonomski status koji imaju, da izgube bistro, što bi rekli, ali ja u to stvarno, u takvu bajku ne verujem. Vidjet ćemo, pokušavaju na sve moguće načine da oslabe Rusiju, kako spolja, tako i iznutra. Jedan od činova slavljenja iznutra bio je i napad na Krokus City Hall, naravno, i nešto što je zaista pogodilo celu Rusiju, bukvalno celu Rusiju.
Da, kako je Peskov rekao, ako ne vidite suze na licu predsjednika Putina, to ne znači da on ne plače i da mu nije teško cijela ova situacija. Ali kad pričamo o ovoj situaciji, dve stvari moramo da spomenemo. Prvo, majka Faradina je jednog od terorista, Muasar Zargarova, je izjavila saučešće porodicama stradalih i prosto se na neki način našla u čudu, znajući kako je dete odgajala i do čega je to dovelo. Federalna služba bezbednosti je izašla sa podacima da tačno zna ko stoji iza celog napada i da će odgovarati. Vidite, ovde su moguće različite opcije, ali sam tadžički narod koji je iranskog porekla, dakle blizak Irancima, je u centralnoj Aziji, bivšoj Sovjetskoj, najbliži Rusiji. I tamo su ostale od 1992. dve ruske divizije i predsjednik Tadžikistana je jedan od najvernijih, ako ne najverniji. Tako da ovde svašta može biti. Dakle, ja ne znam, sad ne mogu da pričam o nekom događaju ko stoji iza toga, ali realno, tadžički, ja znam jednom kad sam držao predavanje na inženjerskom fakultetu u Knjiginu, svi 12 studenta su bili tadžici. Ja sam vrlo lepo pričao sa njima, inače oni su omiljeni tamo. Dakle, imate te turkofonske narode, to je sad jedna duga priča, Kazahstanci su najbliži Rusima, a Uzbekistanci ipak imaju jak nacionalizam i bunili su se. Turkmeni i Kirgizi, to je opet priča za sebe, u Azerbejdžanci. Međutim, tadžici, tako da je moguće da je ovo namerno urađeno da bi se ti odnosi pokvarili. Ali ono što je, ima jedna druga stvar ovde. Rusija ima na svojoj teritoriji oko 20% nerusa. Znači, Rusa sad ima 79%. Ne znam, ja sam napisao 2007. knjigu, bio izdavač Srpskog geografskog društva, demografska obeležja savremene Rusije. I Rusija imala je 83-84% Rusa i to stalno opada. Mislim, za po 1% na 10-15 godina. Sad je 79%. Ali kako imate Beloruse, oko 1% i Ukrajince, oni se tu stapaju. To je onako nešto preko 80% Rusa ili ovi. A ovi drugih ima 20%, od čega je većina su muslimani. Ali vi morate da znate da 5 miliona turkofonskih naroda unutrašnjeg prstena su pravoslavni. Recimo, Čeboksari, ovi Čuvaši, oni su pravoslavni. Dakle, nije to tako crno-belo. U samom Tatarstanu i Baškiriji, to su veliki gradovi, Kazanj, Ufa, Milionski, ima nešto oko 55% muslimana, a Rusa ima 45%. Imate čak u Kazanju ruski deo grada. Ali u principu tu nema problema. Ja sam bio na 9. maj, oni svi nosi georgijevske lente. Najozbiljnije. I zato se ruska državna politika bazira na Drugom svjetskom ratu. Jer svi drugi elementi istorije su, dakle, oni dosta čine, dakle, nema separatističkih teritorija, jer su Rusi većina u većini tih republika koje su dekretom stvarane. U Komi 80% je Rusa, to je veće od cele zapadne Evrope, 3,1 milijuna kvadratnih kilometara. U ovoj Karelo-Finskoj 80% ima Rusa. Tako da nema tu kapaciteta za separatizam, sem nešto malo Severnog Kavkaza. Ali šta se može uraditi? Može se uraditi, ima do 10, pa ne znam koliko miliona ovih, ne treba brkati muslimane iz Ruske federacije, od muslimana iz Centralne Azije i Azerbejdžan. To su 6 suverenih republika koje su nezavisne države, imaju saradnju sa Rusijom, integracione procese. E, ali odatle više miliona oni rade kao sezonski radnici. I tu smo sad došli otkuda toliko Tadžikistanaca. Možda je neko procenio, što ja ne mogu sad da govorim, se ne bavim bezbednosti, nemam uvida. Ako Putin kaže da vodi do Ukrajine, onda verovatno da ima u tom pravcu. Da bi se tu mogao baciti klip, jer baš Tadžici su izuzetno lojalni. Jer to je link Rusije sa Iranom. Znate, tako da ovde je jedno kukaviće jaje bačeno, ali ja dozvoljavam hipotetički 1% da su stvarno tih nekoliko ljudi bili indoktrinirani i putem nekih ćelija, ali opet da je neko tu zloupotrebio i usmerio. Tako da Rusija je suviše snažna da bi nju to moglo da pogodi. Ali znate kako, kao u košarci kad gledate, mi smo svi ovde, mislim,
pratimo sport, jeli. I ostane 2-3 minute do kraja utakmice. Sad jedna ekipa vodi 10-15 razlike. I onda ovi pogibljeno idu na faule, pa na ta slobodna bacanja. Iako nema nikakvih garancija. Oni ulaze u rulet, pa daj šta daš. Znači, meni se čini da ono što smo malo pre izlagao, da su Amerikanci dali 10 klipova Rusiji. Kažemo da napravimo rat, pa ćemo da vidimo. I Rusija, kao neki glavni junak u nekom filmu, uspešno prebrođava sve te izazove, sankcije, društvenu stabilnost, političku stabilnost. I sad kad više nema, onda oni gađaju nasumice, ne znam, ova hidroelektrana, nuklearna elektrana, da bude neka kataklizma, da se podigne neki nesporazum u okviru Ruske federacije. To i liči po sistemu daj šta daš, čak i ovaj sukob što je bio u Karabahu i tako dalje. Dakle, daj izazove da se nešto promeni, jer ako se ništa ne promeni, vidjet ćemo neviđenu blamažu da je Ukrajina poražena od Rusije i možda čak nestala i da se sad pokreću razne stvari. Sjetimo se kad su oni zabranili Putinu da ide na zasedanje u Južnoafričku republiku. Ali evo kada svašta, kako ste rekli, svašta pokušavaju, ovaj pokušaj u Crocus City Hallu je nažalost doneo mnogo žrtava i izgleda da se taj broj i dalje povećava. Как рассказал министр здравоохранения Михаил Мурашко, пациент был в крайне тяжелом состоянии, он получил множественные огнестрельные ранения. Сейчас в стационарах под наблюдением врачей остаются 69 человек. 98 уже выписаны, еще 19 готовятся отпустить домой. Их состояние не вызывает опасений у специалистов. Да, между тем, когда ова прича спои с Западом, они и далее тверде, да... Da nije Zapad, da nije Ukrajina, da oni znaju da iza toga stoji ISIS i da njihovi stavovi njihovih vlada po tome su izgleda veoma jasni. Западные правительства в целом отрицают какую-либо связь между Украиной и атакой. Я бы не стал в это верить. Но очевидно, что у западных правительств есть стимул предполагать, что Украина способна организовать атаки в глубине России. В общих чертах можно сказать, что они явно заинтересованы в том, чтобы утверждать, что военный потенциал Украины все еще сохраняется, потому что они просят свое собственное население предоставить и увеличить финансовую и военную помощь Украине. Чтобы убедить людей сделать это, необходимо утверждать, что конфликт на Украине еще не проигран для нее. Мы действительно не знаем ответа. Нет особого смысла в том, чтобы рассуждать сейчас здесь из Лондона или из брюссельского парламента. Что касается Запада, то западные правительства будут просто все отрицать. И поэтому я не думаю, что это что-то изменит. Что касается отношения западных правительств, то я думаю, совершенно ясно, что западные правительства, похоже, все еще твердо намерены поддерживать Украину просто потому, что они хотели включить Украину в западную сферу влияния и все еще надеются сделать это. Шеф федеральной службы Rusije Aleksandar Bortnikov je direktno rekao da iza ovog napada stoje ukrajinske službe, a iza njih zapadne tajne službe. Da li bi rekao tako nešto, a da nema dokaze? Znate, ono, u prvom trenutku sva reagovanja su ukazivala na to da Zapad optužuje Islamsku državu, da su oni stoje iza ovog napada. Možda je to u praksi i tačno, ali Islamska država, znate, postoji samo u tragovima još. Dakle, za organizaciju ovakvog jednog terorističkog čina potrebna je ozbiljna organizacija. Znači, to ne mogu trojica ili četvorica fanatika na svoju ruku da izvedu i da onda bude optužena strana. Onda toliko energično, tako, energični stavovi zapadnih zemalja, da oni znaju da je to Islamska država i da je odmah bilo uočljivo da pokušavaju da skrenu pažnju tako sa Ukrajine, koja bi možda mogla da bude uključena u sve ovo. Ali znate, kad pogledate sve to što se dešavalo, mislim da su ovi tvorci ili ti zli ljudi koji su smislili takav zločin, da su potpuno pogrešno gađali i da se dogodilo nešto što bi ja možda ovako mogo da definišem, da je 22. mart, znači dan ove tragedije, za Ruse, nešto što je možda bilo 10. septembar za Amerikanci. 11. septembar. I da je homogenizacija koja nastane u narodu posle ovakvog zločina, nešto što niko nije mogao verovatno da pretpostavi, znači da li su mislili da će odjednom da se
službe bezbednosti u Ruskoj federaciji raspadnu, da će da se gnev naroda tako okrene prema ruskom predsjedniku ili već šta god, ali desilo se potpuno suprotno. Tako da mislim, a i vidi se, mislim, posle ponašanja Ruske federacije posle 22. septembra, da su oni, ovog marta, da su oni potpuno sada svesni šta je ona druga strana, da je ne definiše u ovom trenutku, spremna da uradi i da je potrebno, verovatno, da budu mnogo agresivniji i mnogo odlučniji u smislu završetka sukoba u Ukrajini. Vidimo šta se događa, koji su njihovi udari bili tako posle toga na teritoriju Ukrajine. Znači, Ukrajina se trenutno nalazi u jednom stanju koje će mnogo više da pogodi građane i da izazove njihov otpor prema vlastima u Kijevu, prema režimu i prema zapadnoj propagandi, nego što je to do sad moglo da se pretpostavi. Znate, imam, mi odavde kad to gledamo, imam utisak kao da u Ukrajini postoje dve države. Ima jedna koja ratuje na istoku, imate jedna koja mirno živi, je li tako, u zapadnom delu. I dobro ekonomski živi. I dobro ekonomski živi, kao da tamo rat uopšte se ne dotiče. I onda vidimo samo neke filmove o tome kako love ove jadnike, tako potencijalne vojne obveznike. Ni to ne love po velikim gradovima. I to, naravno, i to ne u zapadnom delu Ukrajine, nego baš ovde. Tako, vi treba da branite teritoriju, jeste prvi na udaru. Tako da, ali zaista mislim da je ovo bio potpuni promašaj. Toliki broj žrtava za nešto što verovatno niko nije pretpostavio, da će Rusija iz svega ovoga izaći mnogo jedinstvenija, znači da, da to povjerenje ruskog čoveka koje je već iskazano na predsjedničkim izborima, da je sada samo pojačano i da je, znači, to samo još jedan dokaz da se terorizam, ne mogu da kažem da se ne isplati na taj način, ali da nikada ne daje ono što vi želite da postignete. A sad, znate, ako baš hoćemo da se bavimo istragom, pa ko je izmislio islamsku državu? Nije ona sama od sebe nastala, tako, i odjednom se pojavila sa onolikom vojnom silom, poisvojila pola Iraka i pretjela da zauzme celu zemlju. Znači, ko je izmislio Talibane? Ko je izmislio Hamas? Znači, nisu Rusi to izmislili. Da ne idem sad, mislim, dalje u tu analizu, ali svo zlo ovog sveta, ako pogledamo, znači, stiglo je, ajde da kažem, sa zapada i od nekih službi koje, po filmovima, ono što smo malo prije spominjali, koje znamo kako se ponašaju i kako deluju. Da, ali istraga je, kada smo kod istrage, istraga je pokazala da su bili pod narkoticima. Jedan od tih narkotika je i fentanol. A znamo odakle dolazi najviše i ko se bavi sa njegovom distribucijom. Ali kada pričamo o činjenicama i sa onim ko stoji iza svega, vidimo što kaže Stariko. Обсуждают, Нигавич, обсуждают вот этот вот вояж Обамы в Лондон. И есть заявление даже депутата британского парламента, такое тоже, знаете, интересное заявление. Я не ожидал, на самом деле, да. So when the US and the UK... Когда США, Великобритания и другие быстро попытались уверить меня в том, что это только ИГИЛ совершил это массовое убийство в Москве, я автоматически понял, что они лгут. И вот что я обнаружил. Никто не объяснил необъявленный визит Барака Обамы на встречу с Риши Сунаком за три дня до совершения этого теракта. Виктория Нуланд, эта предвестница смерти, обещала русским несколько неприятных сюрпризов в ближайшие недели и месяцы. Дальше. Пресс-секретарь Белого дома Джон Кирби объявил, что американских граждан предупреждали держаться подальше от людных мест, включая торговые центры и театры в Москве. И это заставляет меня поверить, что США, союзники по НАТО и их марионеточный слуга, государство Украина, государство-обрубок Украина, на самом деле ответственны за это массовое убийство. Ну, то есть просто человек тоже руководствуется обычной логикой, да? И вот он приходит тоже к этому выводу, да, Николай? Ну, это не совсем обычная логика. Это логика того, кто раскручивает преступление. Это логика следователя. И она единственная возможная. Ищи факты, ищи, кому это выгодно, ищи заказчика, да, этот ищи исполнителя. Никто не отменял, да? Ищи, конечно, кому выгодно. Да. И так преступление и раскрывают. Другого способа человечество не придумало. Но почему Обама летал в Лондон, мы можем предполагать, мы не знаем.
Но вот с этими фактами, когда это раскладываешь, то это тоже туда очень удачно ложится. А мы видим, что сейчас, собственно говоря, в избирательной кампании Байдена там Обама играет вместе с Клинтоном ведущую роль. И, судя по всему, они вместо Байдена будут вести эту избирательную кампанию, апеллируя к симпатиям американских избирателей. Поэтому я бы здесь еще один факт добавил. Вот когда коллега говорит, что дело в деградации отношений между американцами и нами, и именно поэтому они не рассказали или еще что-то сделали. Дело не в этом. Просто дату надо напомнить. Декабрь 2017 года. Уже произошел государственный переворот на Украине. Уже все санкции ввели. Уже Россию обвиняли черт знает в чем. И в эту дату американцы сообщили о готовящемся теракте в Санкт-Петербурге. Им ничего не помешало. Было очень плохие отношения. Да, был другой американский президент, но при нем у нас отняли консульство в Сиэтле. И они это сделали. А сейчас не сделали. И говорят, враждебные отношения. Да нет, сейчас просто им нельзя дать нам информацию, потому что мы выйдем на Украину, и будет еще больше доказательств причастности. Так и чего вот они и боятся, все. Я вот понять не могу. Ну, будет доказательств еще больше. Ну, и что? Ну, допустим, появятся доказательства, что они прикрывают эту самую Украину. И что дальше? Если вот Олег Николаевич говорит, там, вот мы там делаем громкие заявления по поводу красных линий, но при этом ничего, собственно, не происходит. Чего они тогда опасаются? Это чего боятся? Это уничтожит в информационном плане стратегический актив американцев в центре Европы. Потому что государство Украина для всего мира, который сейчас только узнал о терактах в России, уверяю вас, об убийстве Дарьи Дугиной, Владлена Татарского, не знает подавляющая часть населения планеты. Угу. И не только в западных странах. Об этом так широко не рассказывали. Здесь рассказали каждому. И если тут же появится, что это сделала Украина, все, это большой жирный крест на всем этом проекте. После этого деньги выделять невозможно, только уже какими-то очень тайными путями. И поэтому путями. Это невыгодно Украине, потому что они понимают, что если их поймают, это уже, это можно поставить крест на любой финансированный. Почему начальник СБУ все это сказал ровно в те же дни, когда произошел теракт? Объясните, если ему это невыгодно. Я же тоже удивлен, это же было просто максимально глупо с его стороны. Зачем он это сделал? Это великая загадка. Риск это совершенно не соизмерим с, кавычках, выгодой. Но абсолютно. Есть только один вопрос. Нет. Вернее, не вопрос, а нюанс. Они, это может быть действительно, да, им это невыгодно. Но они же рассчитывают на что? И надо отдать им должное ровно, собственно, как говорится, это и происходит. Они рассчитывают на то, что их отмажут. Что вы прикрываете. Их, да, их и, пытаются... И чем вы сейчас занимаетесь? Их Майкл? Пытаются отмазывать, конечно. Республиканцы Майкл, не отмажут. Майкл, и то, что они вы делаете... не хотят финансировать. И то, что вы делаете сейчас, это и есть отмазывание этих самых заказчиков. К тому же вы туда оружие Роман, поставляете. Да, Роман, так и получается абсолютно, да. И при этом... подключаются уже еще и средства массовой информации. Veoma zanimljiva rasprava u studiju u Moskvi. Mnogo pitanja je otvoreno, mnogo činjenica i teza iznešeno. I zaista se postavlja pitanje šta posle ovoga ako se dokaže i jedna od ovih tvrdnji, odnosno iznesena videlo, i jedna od tvrdnji koje je već FSB najavljivao. Gledajte, percepcija je mnogo važna. Činjenice... Da li ćemo baš dobiti stvarne činjenice ili ne, o tom potom. Ali percepcija u većini ruskog društva, ne samo establishmentu, jeste da Ukrajina stoji iza ovoga. Ja također mislim da iza ovoga ne stoji ISIS ili pravi ISIS. Jer, svi potezi koji su učinjeni, ovoliki broj ljudi uključen u to, oružje ovoliko unutra, snimanje, odlazak do kola, 500 metara barem, da sednete u kola, da odete 400 km u pravcu Ukrajine, ukazuju da to može samo da radi neka velika ozbiljna služba. Ovde je podsjetnik malo i šta je urađeno, pazite, ubijte vi Duginu za koju se znalo, ipak da je na neki način štićena ličnost u Rusiji. Tu je ukrajinska služba ozbiljno umešana tu, nema veze sa ISIS-om, nije se on bavio... Dobro, i priznali su na neki način. Nije se, i na neki način su priznali. A da budemo mi tu vrlo precizni, zgodno je legendirati ISIS. Zato što u Siriji traje sukob i zgodno je bilo legendirati da je to ISIS i pobeći od odgovornosti Ukrajine. Neko je to dobro primetio. Zamislite da je objavljeno
odmah to veče da ukrajinska služba stoji iz ovakvog jednog ozbiljnog terorističkog napada. Mnogi na Zapadu koji izdvajaju ove stotine i desetine milijardi evra za pomoć Ukrajini bi rekli čekajte, stanite, jer mi stvarno pomažemo terorističkom aktu. Jer to dok iz Rusije dolazi, iz Moskve dolaze stavove da je to fašistički režim. Znate, čak su i oni prestali o tome da pričaju neonacistički i tako da, jer vidi da to ne prolazi na Zapad. Znaš, nikoga ne interesuje to što je bilo pre 80 godina. Ali teroristički akt, ubiti 150 ljudi i više, na kraju će izaći i pucati ovako i zapaliti dvoranu sa 6.500 ljudi, svakog normalnog čoveka, bez obzira da li imao simpatije ili nemao simpatije, će da uznemiri. I sad, da vam budem iskren, nešto ću reći, možda to će neko teško doživjeti ili neće. Ja mislim, prošle godine dana, ja mislim da naša država i naša služba ozbiljnije treba da se pozabave i događajem iz maja meseca u Ribnikaru. Jer sad ću da vam napravim analogiju, znate. Mi smo posle Ribnikara dobili takozvanu koaliciju protiv nasilja, protiv vlasti, tako? Da nije očekivana ista služba da se u Rusiji posle ovoga optuži ruska vlast i da se dobije neka koalicija protiv ruske vlasti u Ukrajini. Ako stoji isti gazda u smislu organizacije, pa je na jednom mestu napravio eksperiment koji nije uspeo, ali je napravio jednu ozbiljnu atmosferu haosa, u velikoj zemlji taj haos bi trebao da bude mnogo ozbiljniji. A velikom šerifu, što bi rekli, treba haos u Rusiji, oko toga se slažemo i ovde večeras. No. Treba mu jedna ozbiljna protivteža. Naročito posle pobede od 87-8% Putina na izborima, a ovo je bilo odmah neposredno posle izbora. Kad nisam mogao da te sprečim da pobediš, daj barem da ti napravim neko zlo koje će možda da napravi atmosferu protiv vlasti, to jest protiv Putina u Rusiji. I da unese taj unutrašnji nemir. Unutrašnji nemir, jeste. To može biti vezano samo sa onima koji je zainteresovan da Putina pobedi. Gledajte, da vas podsjetim, da ne podsjećam na ovo što su ovi ljudi ovde govorili, i Nulanda je govorila i posveta Obame Londonu i tako dalje, ali da se podsjetimo na nešto drugo što nije bilo tu reči. Čak ni ona upozorenje da zapadnih ambasada, pre svega američkih, da se ne ulazi u tržne centre, u velike sale, sve to da ostavimo po strani, jer to te podatke znamo i analizirali smo ih, ako mogu tako da kažem. Ali jednu drugu stvar, da vas podsjetim, nekoliko dana, par dana posle ove tragedije koja se desila u Moskvi, Zelenski je smenio najbliže, ako mogu tako da kažem, ljude iz obaveštene sfere. Tako. Smenio je, postavio nove. Vidim, danas ili juče, sad smenio, juče valjda, smenio i prvog savjetnika i još dvoje iz najbližeg okruženja. Gledajte, bez obzira šta oni priznaju ili ne priznaju i pričaju da je ISIS, ali malo da pogledamo, ništa se ne dešava, što bi rekli, preko noći, ništa se ne dešava iznad stola, ali mnoge stvari se dešava ispod stola. Znači imamo jednu smenu, odmah posle toga, kad kažem jednu, ne mislim na personalno jednu, nego jedan nivo smene u bezbednosnim strukturama, pa onda ovih dana drugi nivo smene u najbližem okruženju Zelenskog. I treću stvar, po prvi put koji smo čuli od Zelenskog, on sada veruje da će vratiti Ruse na, što bi rekli, teritoriju pre 24. februara 2022. To je prvi put izjavio neko, a posebno Zelenski. Do sad je bilo da ćemo vratiti i Krim i proterat ćemo Ukrajinu. Da vas podsjetim, prve emisije koje smo ovde imali, svi zapadni lideri su govorili da do leta, ja pričam o februaru 2022. martu, aprilu, da do leta, do kraja leta, najdalje do septembra, ukrajinska vojska će izbiti, što bi rekli, na obali, a raspravljat će se o tome da li će se podržati da se Krim uzme. I sad, by the way, samo na ovo što ste, da li je gospodin Rakić ili vi, neko je rekao,
kao da postoje dve Ukrajine, nema nikakve dileme da postoje dve Ukrajine. Ne mislim samo u ovom teritorijalnom smislu koji ćemo na kraju dobiti možda, da li dve ili tri ili četiri, vidjet ćemo. Govorim o životu. Gledajte, za ovog Ukrajinu, za ovog u Kijevu i Lavovu, je ovaj rat super. Samo ako nema nekog člana domaćinstva, a slažem se s Petrovićem da oni uglavnom hapse i odvede na frontove ovamo u ovom istočnom delu Ukrajine, on je sjajan. Ogromne pare dolaze. Ogromne pare. Pazite, kad vi kažete 100 milijardi, pa to se negde slije, u nekim džepovima se slije. Rade kafići, renoviraju se stanovi, kupuju se stanovi, trguje se ozbiljno neko sa oružjem, da duše ovo što dobija na poklon, neko, ne mislim samo na ukrajinskom frontu, nego van Ukrajine. Sve kad to kad saberete, on njega ne interesuje što tamo neko gine ovog u Kijevu. Većinu njih ne interesuje, oni gledaju svoj život. Tako da, to je tačno da postoje dve Ukrajine. Nažalost, da budem iskren, ja znam i 98. godine su postojale dve Srbije, jedna u beogradskim kafićima i jedna na Kosovu u borbi protiv OVK. Tako da ništa to mene ne, ništa nije, da, ali kada, ne iznenađuje posle. Spominjemo terorizam i ovdje što se desilo, prosto je nevjerojatno do kojih to granica se ide, čak do te mere i do te granice da se vrbuju i deca, i to pogledajte na koji način. Теперь важная информация, которая касается без преувеличения каждой российской семьи, где воспитывают детей. Как защитить самое дорогое, что у нас есть, в условиях, когда в цифровом пространстве раскручиваются фейки. Оказывается, колоссальное психологическое давление. Минпросвещение разработали рекомендации для родителей. Вопрос встал особенно остро после трагедии в Крокус-Сити-Холле. Подросткам поступают звонки и сообщения от неизвестных с предложением за деньги совершать теракты. Задача для всех нас – уберечь от угроз. Что нужно делать, расскажет Валентина Соловьева. А вот ты, когда это делала, ты задумывалась о том, что это уголовно наказуемое деяние? Этой девочке всего 15, а ей уже грозит 10 лет тюрьмы. Юный блогер из Хакасии опубликовала сообщение с призывом совершить теракт за деньги. По результатам проведенной проверки следователям ОВД России по городу Саяногорску возбуждено уголовное дело по части 2 статьи 207 Уголовного кодекса Российской Федерации в отношении несовершеннолетней жительницы города Саяногорска. Это статья о заведомо ложном сообщении об акте терроризма. Уголовная ответственность по ней наступает с 14 лет. Девятиклассница писала со специально созданного аккаунта. Говорит, хотела пошутить и привлечь внимание, как и девятилетняя девочка из республики Тыва. За подобное сообщение с призывом к теракту ее поставили на учет в полиции. На маму завели административный протокол. Гаджеты и переписки обеих школьниц правоохранители еще изучают. Не исключено, что действовали дети по чьей-то указке. Тех, кто после трагедии в Крокус-Сити-Холле начал массовую рассылку российским школьникам подобных призывов. Есть работа для тебя, несложная, оплачивается хорошо. Нужно оставить сумку 1 апреля в метро. Не нужно вступать с этими людьми в диалог, в переписку, не нужно отвечать на их сообщения. Это может быть для вас небезопасным. Большинство аккаунтов отправителей зарегистрированы на Украине, известны и своей сетью мошеннических колл-центров. Некоторые провокаторы даже не скрывают украинские номера телефона. Тысячи подобных аккаунтов мессенджера Telegram уже заблокированы, сообщил его основатель Павел Дуров. 4 дня назад русскоязычные пользователи Telegram стали жаловаться на сообщения от незнакомцев с призывами к терактам. В течение часа после получения подобных жалоб мы применили ряд технических мер и организационных мер для того, чтобы предотвращать эту активность. В результате десятки тысяч попыток отправить такие сообщения были пресечены, а тысячи пользователей, участвующих в этом флешмобе, столкнулись с вечной блокировкой своих Telegram-аккаунтов. По словам Дурова, на платформе с помощью искусственного интеллекта усилят фильтрацию нежелательных рассылок. А с начала следующей недели появятся новые возможности для самозащиты. Все российские пользователи, а не только обладатели платной подписки, смогут ограничивать круг тех, кому разрешено присылать личные сообщения. О важности подобной блокировки напоминает Министерство просвещения. Ведомство выпустило рекомендации, как действовать в случае, когда неизвестные пытаются через соцсети вовлечь детей в противоправную деятельность. В качестве профилактики в настройке конфиденциальности своего мессенджера можно поставить ограничения на получение сообщений, запретить прием звонков, текстовых и голосовых сообщений для всех неизвестных номеров.
Будьте бдительными, внимательными, информированными. Продолжайте следить за поведением вашего ребенка и обращайте внимание на любые изменения, которые могут свидетельствовать о продолжающейся угрозе. Помните, что террористы и вербовщики могут также использовать роботов-имитаторов живого общения. Кроме того, Минпросвещение публикует телефон горячей линии. Там, если нужно, окажут психологическую помощь и QR-код. Он ведет в специальный чат, где можно сообщить о правонарушении. Важно, очень важно жаловаться на спам в службу поддержки социальной сети или мессенджера, где вам приходит эта информация. Так вы усложните жизнь тем, кто занимается этой рассылкой. Обязательно блокируйте того пользователя, который вам это сообщение направил. Не нужно пересылать его всем вашим знакомым, друзьям, отправлять в школьные чаты. Так вы играете на руку просто преступникам и помогаете раздувать панику. В подобных рассылках создает впечатление резко увеличенного состояния небезопасности. Поэтому подобные массовые рассылки могут использоваться теми силами, которые заинтересованы в дестабилизации, нагнетании паники. Юристы напоминают, переписка с отправителем призыва к терроризму может трактоваться как пособничество. Это уголовная статья. Ответственность грозит и в случае, если просто проигнорировать сообщение о планируемом теракте. Вообще первая реакция любого законопослушного гражданина, получившего подобного рода сообщение, должна заключаться в немедленном сообщении о подобного рода вербовке в правоохранительные органы. Статья 205 со значком 6 Уголовного кодекса Российской Федерации устанавливает ответственность за несообщение о преступлении террористического характера, в том числе за несообщение о вербовке членов террористических групп. Важно помнить, какие бы золотые горы не обещали украинские провокаторы, каждый, кто решит им помочь, заканчивает плачевно. Исполнители диверсий на железных дорогах, поджигатели военкоматов. У всех суровые приговоры суда. Валентина Соловьева, Борис Каменов, Елена Штоколова, Первый канал. Evo vidimo čime se sve bave sad, da li iza ovoga zaista stoje samo ukrajinske službe, da li stoje zapadne službe, ali ovo sigurno nije potpis ISIS-a da funkcioniše na ovaj način i da na ovaj način poziva na terorizam. Pa da, ovdje su bile izvještaje iz Tive, to je Šojgu. To je jedna republika koja je pripojena posle Prvog svjetskog rata. Dakle, Rusija je osobljena posle Prvog svjetskog rata, izgubila velike teritorije zbog građanskog rata, strane intervencije. A jedino što je dobila, dobila je tu teritoriju. Ona je negde između Kazahstana, ovamo bliže Kini i Mongoli. Dakle, tu je ovako jedan planinski deo i oni su budisti, što je vrlo interesantno. Vidite, dakle, nisu Rusi. E sada, ova druga je Hakaska. Dakle, iz ovih izveštaja vidimo nekoliko res publika, tako se kaže na ruskom, gde je brojno domicilno stanovništvo. Imate najveći deo res publika saveznih, da su zapravo rusko stanovništvo ogromna većina. I da je to dekorativno. Recimo, u Jevrejskoj autonomnoj republici Jevreji su činili 4% na Dalekom istoku. Dakle, vi morate da shvatite da je većina tih federalnih jedinica u jedan dobar deo folklornog karaktera. Recimo, već sam rekao, na granici sa Finskom postoji Karelo, Finska, gde ima blizu 80% Rusa. Slično je, dakle, u dobrom delu. Međutim, ovo su baš dve republike gde je domicilno stanovništvo koje nije rusko veoma brojno i ovde se nešto pokušava. E, to je zanimljivo, izvinjavam se. Da nema više granice, da nema više nikakve prepreke da se nešto uradi, da izađe prosto u javnost na svim mobilnim telefonima, da se poziva na teroristički čin. To je zaista nešto novo. Da, vidite, već sam rekao da u Rusiji, ukupno gledano, sa oko 80% Rusa, do radi 79% je sada, ali oni su tako dobro raspoređeni da vi nemate te separatističke teritorije. Ima u azijskom delu van juga, gde je transsibirska železnica, izlaza na Pacifik i velikih reka, Ob, Irtiš, Lena, Jenisej, Amur. Dakle, tu su destinacije gde su nacionalni Rusi apsolutno većina. E, imate unutrašnjosti,
ti maloljudni narodi, ne Nenci, ne znam, i tako dalje, da su većina. Ali one su izolovane od međunarodnih granica, od privrednih centara i one ne mogu da budu separatističke teritorije. A ovde u evropskom delu, sem Severnog Kavkaza, gde ima njih 5-6 malih, Čečenija, Ingušetija, Kabaroidna, Čerkeska i naročito Dagestan, koji zauzima veliki deo obale Kaspijskog mora, oni su tu graniče i tu jeste jedan potencijalni separatistički kapacitet, dakle, taj Severni Kavkaz. Ali van toga, naveo sam ove dve najveće, Tatarstan i Baškiriju, međutim, oni se sa svih strana graniče ogromnom ruskom teritorijom i najbliža nezavisna država Kazahstan je hiljadama kilometara udaljena, a i u samom Tatarstanu i Baškiriji po 45% stanovništva je rusko. Dakle, kada se sve sabere, potencijal za razbijanje Rusije je veoma mali. Ali ove akcije mogu da doprinesu, eto, da to budu neke možda... I sama pomisao separatizma je loša. Dakle, ja sam skeptik da se tu... Ali se može donekle osobiti Rusija. Može da bude u tim republikama i 10... Recimo, sad imate pokret neki, da se jedan grupa Rusa izjašnjava kao Sibirci. Kao kod nas Vojvođani Srbi da se izjašnjavaju. I to se izjasnilo možda njih 1000. Ali, pošto je Rusija moćna svetska sila i ona će se sad proširiti na jugoistok, pazite, to će ojačati Rusiju. Izuzetno, kada uđe novih 5 do 10 miliona, možda 15 miliona ruskojezičkog stanovništva. Tako da mislim u celini, ali na duge staze, ako bi se radilo i centralna vlast se vratila na nivo Jeljcina, onda je sve moguće. Tada je, recimo, Tatarstan proglasio unutrašnju nezavisnost. Čečenija se oružano podigla. I onda imate halo efekat. Onda možda i ovi drugi će razmišljati. Ali ovaj, da rezimiram, veoma važna stvar. Sećam se, ja sam to uradio 2001. I to mi je bilo tada na postdiplomski studij na političkim naukama, takozvani taj naučni rad, pristupni preodbrane magistrature. Putin je odmah uradio, čim je došao na vlast, već u martu 2000. teritorijalnu reorganizaciju Rusije. Šta je on uradio? On je ostavio tih 87-8 subjekata federacije, što je posljedica komunističkog perioda. Mislim da se razumemo. Kad je to deljeno, pa imate 4% Jevreja i to se zove Jevrejska, 96% su Rusi u Birobidžanu na Dalekom istoku. On je uveo 7 federalnih okruga. Sad ima 8. Znači, to bi bilo kao... Kada vi imate republike, recimo u SFRJ, ne znam, ili uvedete, recimo, banovine. I sada ti 7, u stvari umeđu vremenu je napravljen 8, potpuno poklapaju, jer šef federalnog okruga je iznad predsednika republika. I na taj način je čitavu ovu federalnu strukturu bacio u drugi plan. O tome se nedovoljno govori, ali to je važna činjenica. I šefovi federalnih okruga, koji su generali, koji su istaknuti ljudi iz bezbednostnog sektora, policije, vojske, koji vrše te funkcije, kao što je bio Ban, Đukanović, Zetske banovine i tako dalje. To jednostavno učvršćuje i to tako funkcioniše. A ovo je više u domu naroda, odnosno ovaj drugi dom, gde je ova Matvijenko predsednik i to je dobilo jedan folklorni karakter i oni tu imaju kulturni identitet, imaju određena finansijska sredstva, ali mislim da je Putin na taj način izuzetno učvrstio federaciju i svi ovi elementi idu u drugi plan. I način izbora guvernera je promenio. Da, ali kada pričamo o tome šta ide u drugi, a šta u prvi plan u Ukrajini, u celoj Ukrajini, prvenstveno u Kijevu, počeli su da se po najvećim knjižarama prodaju memoari Ante Pavelića. Da to nije ništa čudno, možda najbolje dokazuje i sljedeći prilog kada pogledate kakve knjige i šta se nalazi po školama u Ukrajini. Детские книги, вот такие у них рисуночки. Mm-hmm.
О, бандеровцы, кто такие? Кто такие? Фиксики. Большой-большой секрет. Кто такие бандеровцы и за что они борются? Ну да. Когда я это, если не во втором классе, начинать читать так книжечки? Вот еще у нас тут Бандера. Тоже мало. О, вот это интересно. Участникам противодействий, агрессии, о, Российской Федерации. Вот и такую преподают у нас. Ante Pavelić, Bandera, knjige o suprotstavljanju ruskoj, kako kažu, ruskoj agresiji, i to sve od prvog razreda osnovne škole. Pa šta tu da imamo, da bi nas iznenadilo? Cijela ova priča o Ukrajini je upravo zasnovana na tim nekim paradoksima i na pokušaju da se, ajde mogu tako kažem, da se ne samo prekraja istorija, nego da se ponovo piše. Ali vjerojatno znate da tu imamo najmanje dva nivoa delovanja. Znači, jedan je taj što se direktno utiče na učenike, tako što je školski sistem potpuno stavljen u ideološku funkciju i što imamo situaciju, tako da je teško to uopšte i razlikovati. Pa znate, mi kad pričamo o ratu u Gazi, pa kažemo kako će posljedica ovakvog tragičnog događaja roditi nove Hamasovce, su ovi dečaci koji ostaju bez roditelja, znači potencijalno novi Hamas. Tako i ovdje isto. Ali pretpostavljam da je ovo jedan veoma zanimljiv izvor korupcije. Znate, vi kad štampate ovakve knjige, tako, to je ozbiljno ulaganje u ceo sistem i onda da ih klasirate, pa morate da imate veliki sistem, a školski sistem je idealan. I pretpostavljam da se tu milijarde tako vrte i idu u džepove, ovi koji smo malo pre spominjali, koji na osnovu tog pokušaja indoktrinacije, odnosno pogrešnog raspitavanja, dece zarađuju veliki profit. Uđete u knjižaru i na polici gdje je trebalo da stoji Dostojevski i gdje je stajao Dostojevski posljednjih 50 godina, sada stoji Ante Pavelić. Pa nemate više Dostojevskog. Znate, mi smo se nekada šalili, uđete u knjižaru i kažete dajte mi pola metra plavih knjiga, treba mi za novi regal, ali te sumnjive literature, odnosno knjiga sumnjivog karaktera, uvijek imate. Pa znate priču o Mein Kampfu, tako kako se on i danas povremeno pojavljuje kao veoma profitabilno izdanje, iako je zabranjeno tako u većini zemalja. Tako da to ništa ne treba zbrina. A ovaj režim u Kijevu jednostavno se spustio i gleda mi na najniže grane, da mu više nije dovoljno što preko medija tako radi taj propagandni rat, nego eto, znači, pokušavaju i ušli su očigledno u obrazovni sistem na način koji je nedopustiv. Jer to je obična manipulacija sa mogućim tragičnim posljedicama. Upravo to, ali zašto, evo, na ovu priču, ako dodamo neku mogućnost pregovora, zamrzavanja konflikta, neke situacije koja treba da se čeka ili odlaže, pa kako da se čeka ako su ovo generacije koje treba da odrastaju na ovakvoj literaturi? Pa jeste, znači, imamo mi u našoj novijoj terminologiji neke izraze koji su smišljeni na zapadu. Jedan od tih je taj zamrznuti konflikt. Znači, sad vi ako od dečaka u prvom, drugom razredu, tako, već počinjete da stvarate tako čoveka obrazovnog koji ima već neka predznanja o tome šta bi moglo da bude zamrznuti konflikt, a uopšte mu ne objašnjate na pravi način da je to jedna obična izmišljotina koja je napravljena kako bi jedna strana u nekom mogućem konfliktu uvijek bila u podređenom položaju, jer se stalno nameće tako osjećaj krivice kako ona je gurnuta u taj konflikt, a od nje se onda očekuje popuštanje i već šta da bi taj konflikt nikad ne bi bio tako na pravi način odvrnut, odnosno da bi bio rešen. Ali manipulacija sa decom je nešto najgore. Znači, vi imate u današnjem svetu
decu kao velike žrtve, znači dečja radna snaga, pa onda deca vojnici, pa sad vidite da su i u školskim klupama su našli načina da im priđu i da na taj način kreiraju njihovo vaspitanje i utiču na njihov budući život. Tako da to su zaista neke veoma tragične priče i to su neke od posljedica rata ili ti sukoba ili ti kriza o kojima se najmanje govori. No. Ali, a posljedice će svi da osjećamo. Znači, da, to je ono što posljedice, je kada pričamo o posljedicama u Ukrajini, posljedice onoga čime se Zelenski bavio pre, izgleda sada, ja sada sprovodi u delo, osjećaju i on i svi Ukrajinci, ali da pogledamo o čemu se radi. Žijte, ne hoćete lučno žijte, da vi podumajte kako vam vyžijte kada ja živu. A vi hoć raz думали обо мне? Вы хоть раз думали, как сделать так, чтобы мне жить стало лучше? Не думали, а я думал. И придумал. И все для этого делаю. И вы в эту схему, люди, не вписываетесь. А я вписываюсь. Я ж вписываюсь, как хочу вписаться. Ovo je Zelenski iz perioda kad je bio uspešan, uspešan komičar i kada nije znao ukrajinski jezik, već samo ruski. On u suštini danas radi ono što je nekad glumio. Pa nije, on je iskreno ovdje pričao. Pa je bro, iskreno danas, to, on, iskreno danas to sprovodi u delo. Nije on ništa. On i sada iskreno priča što se njega tiče. Nastavljajući ovu takozvanu komiku, a u stvari čovjek govori iz života svog, kako vidi. Znate, on je snimio tu seriju, dobre pare zaradio, posle toga imao pune sale. Ljudi, bio veliki Rus, govorio o izbornoj kampanji da ruski jezik će, naravno, opstati, da sa Rusijom treba dobro sarađivati. Sve je to lepo naplatio, nije to ništa, ništa novo. Znači, mi moramo... Zato je to malo čudno, znate, kada čujem tako, pojavi se poneko na nekom političkom nebu, nije bitno čak u kojoj zemlji, pa i kod nas ovde, i onda krene da priča o ravnoj ploči i sličnim stvarima i ljudi se zalude i kažu sjajan. A posle, kada ne daj Bože takav dođe na vlast, onda se mi čudimo šta nam se dogodilo. Sećate se onog Preletačevića kod nas, dobio 11% čoveče. Da, on je bio isto Zelenski ovaj, što sad se čudimo što Zelenski dobio. I ovaj naš Zelenski dobio, sam se zvao Preletačević, dobio 11% biračkog tela sa ovakvim šalama, znate. Tako da, ljudi uvek moraju da razmišljaju ozbiljno kada daju nekom poverenje, da mu pogledaju malo biografiju. Već šta je radio, zašto je zalagao ozbiljno, a ne zašto je pravio šale i od toga pravio profit. Ali vezano i za ovo prethodno, što gospodin Rakić govorio, gledajte, mi u našem okruženju Tuđman je svojevremeno govorio mi ne možemo da uzmemo vlast i da napravimo nezavisnu Hrvatsku bez Ustaša. On je to otvoreno govorio. Znate. Tako da, što se mi čudimo sada, što u Ukrajini oni imaju svog Ustašu koji se zove Bandera, tako, pa mu samo pridodaju kao pomoć Pavelića. Prema tome, isto je ta rečenica. Nama treba Banderovci da bi mi napravili antirusku državu koja se zove Ukrajina, jer smo to već imali u istoriji u nekom periodu je to vlada. To što je on pobio toliko Poljaka i očistio zapadnu Ukrajinu i od Rusa i od Poljaka, pa kakve veze ima? Pa ti Pavelić pobio ovdje i Jevreje i Srbe i Rome, pa kao na čelu Ustaša, ali tako, pa su Ustaše 90. godina bile dobrodošle u borbi protiv Srba i proterivanje Srba iz Hrvatske. I sad, znate, to je na malom, uslovno rečeno, za nas je to veliki prostor i veliki problem, a to je na malom prebačeno sad na, uslovno rečeno, većem prostoru i većem broju stanovnika i većem broju Rusa, ako mogu tako kažem, ovdje su bili Srbi, tamo je trebalo proterati sve Ruse i to je cilj. Nemojmo, mi stalno zaboravimo da se bavimo novim događajima i tako. Čekajte, jer su oni uprali, jer su prvo proglasili Ukrajinsku pravoslavnu crkvu, dobili Tomus, kako se to zove, da ne pogrešim.
Томас, значи добро сам рекао. Од Цариградског, Василевског. Да, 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 од Вртоломеја. Чекайте, шта случајно сетио се Вртоломеј баш да им да, не знам, а македонци, ево, Северну Македонију, дан данас још им праве проблема, иако је Српска православна црква им дала фактички самосталност, тако далје, још нису добили се нешто као Бугари, Бугарска православна црква буни или Грчка, ко се већ буни против тога. Ови добили преко ноћи то, па су упали пре пар месеци у Кијевску лавру, што је била символ за Moskovsku patrijašiju, ako mogu tako da kažem, za Rusku pravoslavnu crkvu. Jesu. Čekajte, jer su nama u Hrvatskoj rušili crkve i proterali pravoslavce. Pa jesu. Samo pogledajmo šta se nama dešavalo, to se sad navije. Prvo se uvek, znate, prvo igrate u nižu ligu, ne idete odmah u prvu ligu. Igrate prvo, što bi rekli, Beogradsku zonu, pa onda prva srpska, pa superliga. Tako i ovo. Prvo su vežbali na našem prostoru ovde kako rade. I sve to, kada vi pogledate šta se nama dešavalo 90. godine, ovo oni pokušavaju da urade na Rusiju. Samo je Rusija veliki medved. Mi nismo bili veliki medved, mi smo bili ipak slabi za tako velikog protivnika. Ali ista je stvar, proterati, očistiti sve Ruse iz Ukrajine, pa onda proterati ih iz Litvanije, Latvije i Estonije. Da se podsjetimo mi, u tim zemljama Rusi dan danas nemaju nikakva građanska prava. Nije im priznato, ne ruski jezik, nego nije im priznato državljanstvo u tim državama. Tako da to je jedan kompleks ceo koji je eksperimentisan na prostoru Jugoslavije i što se njih tiče uspeo je, nije do kraja. Ali i sad se pojavljuje da se završi. Kad kažem nije do kraja, nemojte da podcenjujemo ovu Anu Lalić, Dinka Gruhonjića kad govori o vojvođanskoj naciji. To je ovo, mi smo Sibirci, znate, krene od 1000. Pa naravno, krene od 1000, uvek krene od malo. Pa ni u drugom svjetskom ratu bilo 12.000 komunista kad su krenuli. Nije bilo milion vojnika kad su krenuli u borbu. Ali oni biraju gde će da idu. Neće oni da idu u Dubrovačku republiku i da kažu čekaj, pa vi ste govorili... Neće, pa... Oni idu tamo kojim smeta, a smetaju im Rusi, Srbi... Pa naravno, zato kažem. Ali nije to izvorna stvar. Oni su samo izvođači radova, a onima koji to planiraju, njima treba izvođači radova na domaćem terenu. I zato sam tako govorio i onom strašnom terorističkom aktu u Moskvi. Zato tako govorimo. Pazite, Čečenija se sama digla. Nije se Čečenija sama digla u onom prvom i drugom ratu, nego neko im pomogao, kao što je naoružavao OVK, tako i njih naoružavao. Samo što uvek treba da posmatramo da nije Srbija i Rusija isto. Jes mi kažemo ponekad mi i Rusi 300 miliona, ali čak ni zajedno nas nema toliko. Ali, evo, malo pre smo videli na koji način se Zelenski šalio. Pogledamo jednu šalu predsjednika Putina. Я вообще не понимаю, чем вы будете топить. Газа не хотите, атомную энергетику не развиваете. А что вы будете, дровами топить? Ну, дрова тоже в Сибирь надо ехать. Что? Сечамо се ове приче о дрвима и Сибиру. Али занимљиво је то да су чак и стенд-ап комедије почеле да се baziraju na politici i ekonomiji Zapada. Je stanala od 34. uravnja ekonomičkih sankcij. V США izdali 5. tom sa spiskami, komu neljza prijeđati v Ameriku. Evropa topila dravami. Drava v Evropu postavljala Rosija. Na Ukrajini drava varovali. Da, ovo jesu šale i ovog stand-up komičara i predsjednika Putina malo pre, ali te šale su, nažalost, Evropske unije istinite. Znači šta ću sa stranom da budem dosadan i ispada, preporučujem svoje knjige, ali 2015. sam sa koleginicom Anom objavio, Anom Jokić objavio knjigu Energetska politika Rusije. I u toj knjizi koju inače finansiralo Ministarstvo nauke, date su šeme, recimo, Evroazije. I sad imate celine, Evropa deficitarna,
po svim, dakle, nafta, gas, nema skoro ništa. Nešto malo je bilo u Severnom moru gasa, ali to možda nije 10-15% potreba. Indija nema ništa, kao velika celina Evroazije. Kina, vrlo malo. Japan nema ništa. A sve strelice vuku od Rusije, gledajte gde je Rusija, i ona čak za 20 godina će moći izvoziti 3/4 do 4/5 višak sobstvene nafte. Znači, ovo treba za privredu, ovo je višak. Za gas još više. I kad gledate te strelice, vi vidite da su sve te regije zavisne od Rusije. Energenti, slično je sa čistom pitkom vodom, koja će biti veoma važna. Vi nemate, vidite, Bliski istok nema vode. Deo Kine, Sinkjang, Tibet, unutrašnja Mongolija, pa to je teritorijalno pola Kine, nema. Pogledajte Mongoliju, pogledajte Srednji istok, a pogledajte Rusiju, samo u Sibiru gledajte. Ob, Irtiš, Lena, Jenisej, Amur, to su reke ogromne. Pogledajte samo Bajkalsko jezero koje ima, ne znam, pazite, ono je dublje, 1350, dublje od Jadranskog mora. Koja je to količina pitke vode? Pogledajte u Evropi. Dakle, kad vi to pogledate, Rusija je, da ne govorimo o najvažnijim rudama metala i nemetala, kojima Rusija obiluje, a koji su deficitarni u svim ovim regijama, i svi su upućeni na Rusiju. Znači, samo Rusija ima višak. I na sve to se pojavi Evropa koja stavi sankcije Rusiji. Da, vidite, to je samo ubistvo. I ova grupa politika... Gledajte, onaj istorijski prilog što je bio od 10 minuta, to je bilo nešto spektakularno za naše gledalce, jer ipak, ako mogu 1,5 minuti u vezi toga, šta on govori? On govori zapravo, ranije su bili uređeni odnosi od 1648, to je ta čuveni 30-godišnji ili prvi evropski rat, do negde 1914. Nije bilo ratova, mislim, bile su nacionalne države, to je suština. I sad, bilo je nekoliko velikih sila, ne znam, Rusija, Britanija, Prusija, Austrija, nije bilo Ujedinjene Nemačke i Ujedinjene Italije. I na tom brisanom prostoru, zapravo su Rusija, Francuska imale najveći uticaj i nešto manje autohtone nemačke države, Habsburška monarhija, Prusija i Bavarska, recimo, Saksonija. Ujedinjenje Nemačke i ujedinjenje Italije daje nam novu mapu Evrope. I u tom kontekstu ovaj prilog govori kako su uoči Prvog svetskog rata, gde su bile te podele karata među velikim, došlo do rušenja, sticajem okolnosti, nekoliko carstava. Austro-Ugarskog, Nemačkog i Rusija se, jako pobednica, Oktobarska revolucija je bila vrlo teška za Rusiju, strane intervencije i tako da. I sad gledajte, suština priloga je intermarium. Dakle, međumorje, dakle, između Baltika, Jadrana i Crnog mora su nastale nove države. Poljska, Čehoslovačka, naravno, Mađarska, Austrija, velika Rumunija, velika Jugoslavija, onda umeđu vremenu posle se to menjalo, pa sad imate Ukrajinu, Belorusiju. I zapravo na tom prostoru imate taj sanitarni kordon. Sanitarni, kad je nastao taj prostor u Versajskoj Evropi, Francuska je uređivala taj prostor protiv Nemačke, jer je obsesija Francuske bila, a i dan danas nije napuštena ta ideja, da Nemačka može ojačati i da sve te zemlje treba usmeriti kontra Nemačke. Tako je nastala mala Antanta, Balkanska Antanta i osovina Jugoslavija, Rumunija, Čehoslovačka i tako dalje. I vi vidite, a Engleske, sve to protiv Rusije. Pazite, protiv Rusije. Sve to što postoji usmeriti protiv Rusije. A tu su glavni igrači Poljska, Baltičke republike, tu i tamo Rumunija, to je jedno i tako dalje. I vidite, nakon rušenja Berlinskog zida, taj prostor Angloamerikanci preusmeravaju tako da takozvana Nova Evropa, tako je zove Rumsfeld, znači Stara Evropa, su nosioci ideje Evropske unije. Nemačka, Francuska, Italija. I oni imaju neku autonomiju u odnosu na anglosaksonske sile. I pruženu ruku saradnje sa Rusijom, ako ništa drugo zbog ovih resursa. A Nova Evropa, to su marionetske vlasti. I tu dolazimo do ujedinjenja svih ovih priloga. Kako demokratija nije dovoljan cement za američke geopolitičke interese, tu je potraga za fašizmom. Šta je bilo u Ukrajini? Dok je bio parlamentarizam, pola Ukrajine u startu rusko. I
to sam ja zvao kvackavica. Tek smenjuje se Janukovic, Jučenko i tako dalje. I njima, oni su shvatili da u parlamentarnoj demokratiji oni ne mogu da urade ništa. Desni sektor, puč, neofašisti, Bandera. Dakle, tako je bilo i u Hrvatskoj. Dakle, duboka država žmuri i koristi elemente fašizma, koji su svi listom okrenuti protiv Rusa, Srba, ako hoćete i Čeha, Slova, i Dubljave, to je to. Tako da mi ovde imamo da oni koriste neizmenično, tako je sa Albancima. Tako je sa Albancima. I u tom kontekstu oni sve koriste selektivno. Sva ljudska prava su selektivna. Ono što važi za nekog, ne važi za ruskojezičko stanovništvo u Estoniji i Letoniji, ne važi za Srbe u Hrvatskoj, sad ne važi za Srbe na Kosovu i Metohiji, koja je naša kolevka. Badinterova komisija važi kada mi treba da se odreknemo i priznamo Hrvatsku i granice Bosne i Hercegovine da će biti Republika Srpska. Ali ne važi sutradan za Kosovo i Metohiju kao deo Srbije. Onda kad se ide ka Evropskoj uniji, onda Bosna i Hercegovina se homogenizuje na štetu Dejtona i Republike Srpske, a kada Srbija i Crna Gora, gde se Crna Gora sa 86% građana izjasnila 92. za zajedničku državu, da ne idemo na milenijumsku srpsku istoriju u Crnoj Gori, ona može da ide na dva koloseka, pa Đukanović može da ne izađe na ove izbore, pa može da ima referendum, a Republika Srpska nema. Dakle, da rezimiramo. To je, nema ništa od Dubrovačke republike, nema ništa od jekavskog materinjeg jezika Dubrovčana, koji je jekavski srpski, nego se onda prihvata hrvatski novogovor. Dakle, to je jedan, i onda uvek imate dežurne plaćenike. Meni je žao to što da kažem, u svakoj zemlji koji sve ovo tumače kako gazdi odgovara. I onda imamo i ovo i sa Vojvodinom, gde, izvinite, čitava naša istorija, i reći ću poslednju rečenicu sada, kao istoričar, veliko vojvodstvo srpsko je bila autonomija Srba u Habsburškoj monarhiji. To je bila srpska teritorija u jednoj multinacionalnoj nemačkoj monarhiji koja je bila nasljeđena srednjeg veka. Koja je logika da veliko vojvodstvo srpsko danas neko pokušava da odvoji od naše braće u ostatku Srbije? Da, ali na neki način ono što stoji iza svega, iza svih tih priča, jeste jedna vrsta straha koja uvek stoji iza i koji je potreban da bi se vladalo narodima. Strah je vremenom premeštan s jedne strane na drugu, izmišljeni su razlozi i da vidimo do kog se sad razloga došlo i šta je sada strah kojim treba upravljati. Aktuelle Meldungen über Klimakatastrophen und die Maßnahmen der Klimapolitik lösen in weiten Teilen der Bevölkerung Ängste aus. Das Europäische Institut für Klima und Energie hat die Hintergründe der aktuellen Gesetze in der Klimapolitik untersucht und ist dabei auf erschreckende Zusammenhänge gestoßen. Ihr Fazit: Es ist nicht das erste Mal, dass die Bevölkerung mit einem Weltuntergangsszenario in Angst und Schrecken versetzt wird. Erstes Szenario. Das Ende naht durch die Bevölkerungsbombe. Als nach 1945 die Industrie für das zivile Leben produzierte, schoss das globale Sozialprodukt, der Konsum, der Energie-, Wasser- und Düngerverbrauch und das Bevölkerungswachstum steil in die Höhe. Später wurde das die große Beschleunigung genannt. Doch einige elitäre Theoretiker sahen darin eine katastrophale Fehlentwicklung. Die Wohlstandszunahme machte ihnen Sorge. Sie hatten Angst davor, dass viele Menschen weltweit nun der Armut entkommen könnten. Warum aber Angst vor etwas Gutem? Einer dieser elitären Vordenker ist William Vogt. Dieser amerikanische Umweltschützer und Direktor der Gesellschaft für Geburtenkontrolle, PPFA, warnte vor dem Untergang der Zivilisation, wenn Bevölkerungs- und Wohlstandswachstum so weitergehen. Zur Entwicklung Indiens nach 1945 sagte er zum Beispiel, dass die Inder viele Verbesserungen erhalten haben bei Hygiene, Gesundheit, Frieden und Nahrung. Jedoch sie vermehrten sich mit der Verantwortungslosigkeit des Kabeljaus. Diese menschenverachtenden Meinungen waren in den 50er, 60er Jahren kein Einzelfall. In elitären
liberalen Kreisen mehrte sich die Ansicht, dass anderswo radikal schlechtere Bedingungen herrschen sollten. Zu ihnen gehörte auch Paul Ehrlich, ein hochdotierter Biologieprofessor, der durch sein Buch The Population Bomb bekannt wurde. In diesem Buch warnte er 1968 vor der Bevölkerungsexplosion, dem drohenden Welthunger und der massiv steigenden Sterblichkeitsrate. Seine Ideen zur Lösung waren unter anderem: strikte Kontrolle des Bevölkerungs- und Wirtschaftswachstums durch Aufsicht, weltweite Verteilung und Rationierung der Nahrung durch elitäre Kreise. Seine Voraussagen trafen jedoch nicht ein, im Gegenteil. Der Welthunger und die Sterblichkeit nahmen sogar ab. Doch sein warnender Schreibstil bestimmt bis heute die Argumentation. Und noch ein Vertreter der Elite, Dr. Amory Lovins, laut Times einer der 100 einflussreichsten Menschen weltweit. Dieser meint, dass Energie die Schlüsselrolle ist für eine Politik der Wachstumsbremsung. Nur Solar- und Windenergie sei zulässig. Das heißt, Ziel sei eine Niedrigenergiegesellschaft. Lovins, es wäre fast schon desaströs, wenn wir eine billige, saubere, ausgiebige Energiequelle fänden. Zweites Szenario 1972 durch den Club of Rome. Es naht das Ende fast aller natürlichen Ressourcen. Nach den damaligen Berechnungen, durchgeführt vom MIT, würden die Goldvorräte höchstens bis 1981 reichen. Quecksilber bis 1985, 1992 das letzte Fass Erdöl gefördert, 1994 unweigerlich der letzte Kubikmeter Gas und so weiter. Da es ohne weitere Ressourcen keinen Wohlstand für alle gibt, war die Lösung Kontrolle und Wohlstandsbegrenzung. Und zwar mittels Rationierung und Verteilung der Ressourcen durch die Elite. Und wieder stellten sich alle Voraussagen als falsch heraus. Was aber bleibt, ist die Märchenerzählung vom drohenden Untergang der Welt durch die Benutzung fossiler Brennstoffe und dass es daher keine billige Energie für alle geben darf. Das aktuelle und bisher letzte Szenario: Das Ende naht durch den Klimawandel. Bereits kurz nach der Gründung des sogenannten Weltklimarates 1988 warnten die Medien: Es naht das Ende durch die menschgemachten Klimakatastrophen. Weil angeblich zu viel CO2 in die Atmosphäre gelangt, kommt es zu Waldbränden, Hungersnöten, Kriegen und so weiter. Die angepriesene Lösung: möglichst strenge Gesellschaftskontrolle, Wachstums- und Wohlstandsbeschränkungen für die allgemeine Bevölkerung. Das Ike-Institut entlarvt bereits seit Jahren die Prognosen des Weltklimarates als falsch und zeigt, dass die derzeitige Klimapolitik nicht nur absurd ist, sondern gezielt die Menschen in die Armut führt. Übrigens, diesen Weltkontrollwahnsinn hat Klaus Schwab auch in seinem Buch Great Reset vertreten. Seine Thesen hat er von einem gewissen Karl Polanyi, der bereits 1944, finanziert durch die Rockefeller Stiftung, sein Buch The Great Transformation schreiben konnte. Darin sagt er den Untergang des Kapitalismus voraus. Sein Ausweg war Wirtschaftslenkung. Was für ein Zufall. Fazit: Der folgende Ablauf wurde nun bereits mindestens dreimal beobachtet. A. Intellektuelle aus der elitären Oberschicht warnen vor B. einer globalen Katastrophe und lassen C. keinen Platz für Zweifel. Ihre einzige Lösung: Bevölkerungskontrolle und Rationierung der Ressourcen durch die Elite. E. Dabei sind ihre Warnungen noch nie tatsächlich eingetroffen. Werden hier also die Völker grundlos in Angst und Schrecken versetzt, um sie für eine diktatorische Politik gefügig zu machen? So etwas würde man dann Volksverhetzung nennen und müsste dringend vor ein Volkstribunal. Klimatske promene, vladanje pomoću straha ili rečenica biće smak sveta ako ne budete slušali. Vidimo iz ovog priloga da sve do sad, kroz istoriju, što je predviđano, je promašano. Sad se došlo do klimatskih promjena. Pa dobro, imam samo malo dopunu to. Ako ne budete slušali, samo ako nas ne budete slušali. Dakle, to je ta ključna razlika. Nemate šta vi tu da mislite, ali gledajte ovako. Imam utisak da smo u jednom periodu razvoja čovječanstva imali insistiranje na siromaštvu. I da je siromaštvo bilo taj neki kamen, razlik na kome su se
jel tako, bazirali oni koji su bili bogatiji, koji su bili sve bogatiji, a siromašni su trebali budu sve siromašni. Onda, u jednom trenutku, kad su se desile razne tako velike političke promjene na planeti, kada je bilo više nemoguće da se najveći deo svijeta drži u siromaštvu, onda su počele da se pojavljuju te teorije različitog nivoa zavera i koje su prodavale, kako to vole, mislim, klinci da kažu, prodavale maglu. Odnosno, ispostavilo se da su sve te teorije u svojoj pozadini imale želju za velikim profitom. Dakle, ja kad sam vidio da je bivši američki potpredsjednik Al Gore, tako, se pojavio kao perjanica borbe za očuvanje klime i za ekologiju, odmah mi je bilo jasno da s toga stoji neki veliki profit, a ne želja za dobrobit čovječanstva. Ovo što smo ovdje vidjeli je ovako jedna užasna, kratka retrospektiva tih različitih ideja koje su se pojavljivale i koje se i danas pojavljuju i pokazuje se da su bile, ali potpuno pogrešne. Dakle, ja sam svojevremeno, na primjer, dok se ova kriza oko energenata i oko nafte još krajem, još na primjer 80. godina prošlog veka, kako se to sve razvijalo i dođem do nekih naučnih studija da će naftni pik da bude 2030. godine. I od 2030. godine pada veliki pad potrošnje, odnosno rezervi nafte. Sad već to više niko ne spominje. Dakle, pojavljuju se novi izvori, ne samo nafte, nego i gasa. Znači, od toga nema ništa. I onda vi dođete u situaciju da sva stvar mora da svedete na šalu, pošto smo imali već ovdje i kod vas prilogu šalin. Ova mala Šveđanka, tako, Thunberg, kako se već zove, koja uputi oštru kritiku Kinezima da moraju da smanje potrošnju bambusa za te svoje štapiće. Mislim, to je uništavanje ekologije. A oni njoj odgovore, pa vi mora da smanjete potrošnju toaletnog papira, jer on se pravi od drveta, on je mnogo više ugroženo nego bambus. Tako vidite da tu postoji jedno, ne nerazumevanje, nego namera da se stvari prikriju i da se ne nazovu pravim imenom i da slušamo te priče. Zato ja ne mogu da smislim ovu Minhensku konferenciju, ali to gdje se pojave neki ljudi bez ikakvog, ako kažem, autoriteta, bez ikakvog korena, koji određuju šta će biti budućnost čovječanstva, na osnovu čega. I ne samo da određuju, nego su spremni da kreiraju, da urade sve, da te svoje ideje, da te njihove ideje zažive. I ovo što se sad događa, to je upravo odgovor jednog većeg dela svjetske populacije ili planete, da neće da igraju kako Zapad svira, nego imaju svoju neku muziku i tu je kraj svake priče. E, Zapad to neće da dopusti, neće barem mirnim putem. Da, ali nije ovo jedini strah koji je trenutno, da kažemo, na snazi ili pokušava da se nametne. Postoji još jedan, to je strah od migranata. We remember the suffering and death of God's only son and his glorious resurrection on the third day. On Easter Sunday we proclaim with joy Christ is risen. Ovo što smo sada vidjeli je bio Trump koji je dao izjavu vezano za Uskrs. Problem kod ove izjave jeste ono što je Biden uradio. Biden je Uskrs proglasio danom transrodnih osoba i zabranio, na neki način zabranio, da se manifestacije obeležavaju i da se uskršnja jaja oslikavaju prizorima vezanim za crkvu i za te manifestacije. To je primljeno veoma oštro. Sad, kako će biti reakcije? Gdje je primljeno oštro? Pa sa strane republikanaca. A to mislim. Da budemo precizni. Pa ja mislim da će da zabranu i da se farbaju jaje, jer mislim, mogu da ga proglase jaje kog je roda, pa onda da mora bude nedefinisano. Dobro, ali, znači, izvinjam se, ali u bilo koji dan da je to urađeno, na bilo koji datum ne bi zaista možda bio problem, da, ali ovo... Zato hoću da kažem da malo je nezgodan dan da
što bi rekli, kažem sve što bih rekao povodom toga, jer ipak je katolicima danas Uskrs, tako da to malo onako deluje bez veze. Ali nemojmo da podcenimo to. Nemojmo da podcenimo koju je onu prethodnu temu, jer ja znam da i ovde pričali su mi članovi radne grupe koji su učestvovali u tome sa predstavnicima Evropske unije. Naravno, kada je naša država odlučila da daje za prvo dete toliko, za drugo dete i tako dalje, oni su bili veoma kritični prema tome. Rekli su, ne možete ni ekonomski da podstičete žene da rađaju, to je njihovo pravo ljudsko i to nije demokratski i tako dalje. Tako da čak i to je prisutno bez ikakve dileme. Drugo, vidite kakva je borba i Srpske pravoslavne crkve i dela javnosti oko ovog novog govora koji nas teraju da uvedemo, a više ne smemo nikoga ni da pitamo da li je, kako da mu se obraćamo. To je sada postaje onako dominantna stvar, da li da ti se obratim, drugarice, drugovi, braćo, sestre ili ne znam ni ja, mora da bude neodređeno. Da, sve što je u muškom ili u ženskom rodu možda se shvati kao uvreda. Pa možda se shvati kao uvreda, jes. Mislim, tako je i to je u stvari Biden i to. I to rekao. Tako da, mi takve inicijative i takve, znači, kad čujemo tako nešto, mi se smejemo, a onda, posle par godina, oni to nametnu kao, što bi rekli, način razmišljenja. Dobiješ pravnu obavezu, dobiješ zakonsku kaznu ako to ne uvažavaš kao činjenicu. Onda nisi demokrata, onda nisi evropejac, onda nisi, ne znam šta ti sve, ti si zaostao iz prošlog veka, i slične stvari, šta ti sve prepišu. Da se mi podsjetimo šta nam je pripisivano sve, mi koji nismo nešto bili zaljubljeni u globalizaciju i koji smo to videli kao jačanje imperijalne sile američke vladanje svetom, pa da nismo demokrati, da smo u prošlom veku, da smo mi zaostali, slične stvari. Sad je ovo nova stvar. Nova stvar u tom smislu da će tako da se ponašaju u buduće i da će pritisak biti na crkve da se prilagođavaju tome. I ne zanemarimo tu činjenicu da je katolička crkva objektivno preuzeta od ovih sila i da kontrola katoličke crkve je ozbiljna. Protestantska je već gotovo, što bi rekli, gotovo da nema uticaja više nikakav bez obzira na broj vernika u sjeneničkim država, kao brana ovim stvarima, ovoj Bajdenovoj izjavi i takvim sličnim inicijativama koje ulaze u normalan život, da budemo iskreni, ostaje jedino pravoslavna crkva. Ne mislim samo na Srpsku pravoslavnu crkvu, nego na većinu pravoslavnih crkava koje još postoje. Ona još uvijek nije do kraja podjarmljena. I zato se, nemoj da čudimo kada malo čujemo napad na Srpsku pravoslavnu crkvu na Kosovu i Metohiji, da ona švercuje oružje, ili ovaj od Dubrovnika pa kaže da će sutra biti... Da su problem što niču crkve po Srbiji. Problem je, a i da u postojećim će on kad dođe na vlast, ili njegovi kad dođu na vlast, ili kad ga ovi dovedu na vlast iz inostranstva, da to budu pubovi, jel tako? To je video verovatno u Engleskoj. Pa ne znam da je rekao, ali to je... To tamo je video, jer su tamo svaka druga... U nas pubovi ne mogu da budu, mogu da bude kafane, ali neće biti sigurno u crkvama. Mi se ponosimo našim kafanama, ali pazite, nemoj da mislite da je to slučajno. Kao reki neki pojedinac, prvo nije on pojedinac, on je profesor, on ima status profesora. To što ja mislim u njemu da je budala, to je druga stvar. Ali on stvara utisak. A zamislite, kad to spinovanje krene sa medijske, što bi rekli, hijerarhije sa nalogom. Mi smo se smijali i onome, kako se zvao, što je bio potparol NATO za vreme bombardovanja, za vreme agresije, smijali smo se njegovim izjavama, je li tako? Ali one su sprovodene kroz rakete i tomahavke na našu zemlju. Tako da ne bih pocenio to. I samo oko ovih izbjeglica, i Trump o tome često govori, to je sukob republikanaca i demokrata i ovde. Znate, Amerikanci su protiv, uslovno rečeno, izbjeglica, samo kada oni ne odlučuju ko dolazi. A kada oni odlučuju ko dolazi, oni nisu protiv. Kad mi isfinansiramo, kad kaže mi, kad ostatak sveta
Od škole pa to košta za neku državu 100, 200, 500 hiljada evra da neko školuje, da završi fakultet, a oni kažu, evo, ti si dobitnik zelene karte, možeš da se naseliš u Ameriku. To ne košta poreske obaveznike, a oni kao njega nagradili jer je to dobio zelenu kartu. Prema tome ni republikanci ni demokrate nisu protiv tih. Republikanci su protiv Meksikanaca, ali ja mislim da će i dok sam ja živ da španski jezik postane dominantan u Americi. Ali taj problem sa migrantima je na neki način Žirinovski predvideo u svojim govorima, pa da se prisetimo šta je govorio. Если мы не остановим мигрантов, они нас уничтожат. Это да. Не просто приезжие. Это молодые, до 30 лет, сильные и в основном мужчины. Это не инвалиды, не старушки, не пенсионеры. И они все любят воевать. Они приехали оттуда, где сплошной Афганистан, где сплошной Черкизон. У них всегда в кармане кинжал или стилет, кастет или пистолет или наркотики. Они приехали из Азии. Это хороший регион, но я там жил, вы там жили хоть один день. Вы хоть знаете, что такое Азия? Да. Они избивают наших граждан, убивают, насилуют, сражают. Вы этого понять не можете. Жириновский, наверно, в этом говору мислил на Русию, на одним делом и, вероятно, и на Европу. Međutim, огромен проблем в этом тренутку има Америка, и то на границе с Мексиком. Where 8 Chinese nationals were found dead at the nation's southern coast after a vessel capsized in the Oaxaca state. Now, according to the prosecutor's office, 7 women and 1 man were aboard a boat operated by a Mexican that left Tapachula in the Chiapas state on the border with Guatemala. The place where the bodies were found by the authorities lies along the route used by people trying to enter the United States. The prosecutor office issued a statement that says only 1 migrant survived the tragedy. The 8 dead Chinese nationals are yet to be identified. According to official data, migrants that were apprehended last year by security officials while crossing Mexico also included citizens of China, India, and Uzbekistan. The unregistered migrants transit through Mexico every year in an attempt to reach the United States. An increasing number of migrants from Mexico has become a huge political issue in the US ahead of elections there. On the other hand, the Mexican government is facing immense pressure from the United States to deal with the influx of illegal immigrants. Videli smo da ono što je Žirinovski predviđao uglavnom se i desilo i obistinilo, ali vidimo i ovo što se dešava u Americi. Možda niko nije predvideo da će to ići ovako nekontrolisano, ali ide. Daću nekoliko taksativnih stvari. Stvarno ću biti dosadan, ali kolega Bukvić i ja sam bio prvi autor, objavili smo prvu knjigu u Evropi, Evropa i migrantska kriza 2014-2021. Izdavač Institut za međunarodnu politiku finansirao Ministarstvo nauke. Ta knjiga proširena je izašla u Kišnjevu, u Rumuniji na engleskom jeziku i prodaje se preko Amazona na 3 kontinenta. Izvinjavam se, sad ispada, ali stvarno nekako... Što se tiče same Amerike, tu imate jednu drugu dimenziju, da tradicionalno za republikance glasaju belci između dve obale i van veliki centar. To možda vidite baš tako, većinski, a za demokrate glasaju belci na dve obale, pacifičkoj i atlantskoj i u velikim centrima. I zaista kad gledate rezultate glasanja Clintonove i 2016. i Trumpa, i Trumpa, i Bajdena, apsolutno se ovo podudara, ali za našu priču većina nebelačkog stanovništva glasa za demokrate. E sad smo došli do suštine. Da demokrate i republikanci različito gledaju na migracije. I jedni i drugi su kao skeptični, ali za demokrate to su novi birači, a za republikance, uzmite, pazite, Biblija republikanaca je knjiga, znači najumiljenije štivo, Huntingtona, Sukob civilizacija. Gde se daje mapa
Znači, to je jedna fenomenalna knjiga i tu ima ono da je Ukrajina nepovratno podeljena, ali imate poglavlje sa grafikonima da oko 2050. da će Belci postati manjina u SAD-u. A sa druge strane, dakle, imate, znači, u Torontu, imate, privreda Kanade se usporila, ali bujaju novi blokovi. Dolaze Kinezi i Arapi sa torbama od po 500 miliona dolara prošvercovano, prave nove bokove, to je najunosnija industrija u Kanadi, i svrha tih bokova su desetine hiljada ljudi iz trećeg sveta, čiji je jedini cilj da odatle uđu u SAD. Dakle, da biste shvatili razmere tog pritiska na SAD, kao na obećanu zemlju, i na probleme koje sve to izaziva. E sad, ako to znamo, to se prenosi na politički plan. I tu je jedna od šest stavki privlačnosti Trumpa. Znači, e sad, samo bi mogu u jednoj minuti prethodni prilog koji je neverovatno vežan za ideologiju industrije četvrte generacije. O čemu se radi i šta to objašnjava sukube u svetu? Evo, gospodin Anđelković je tradicionalno ipak levičar, socijalista, i on će razumeti o čemu priča. Nabujali su protivrečni odnosi u svetu, naročito zapad. Protivrečnosti skoka dolazi do usporavanja rasta ekonomičnosti, a nadnice, plate, rastu još sporije, dok vlasnici kapitala su sve bogatiji. Dakle, usporava se privredni rast na zapadu, a plate rastu još sporije, a vlasnici kapitala, to su makrokapitalisti, oni se sve više bogate. Jer je u pitanju od tri makroekonomska modela vladajuća, takozvani ili monetaristički ili neoklasični, a to znači depresijacija plata kao strateška osnova napretka društva. Pazite šta govori, to piše u teoriji. Uzmite knjige Bojana Dimitrijevića, uzmite makroekonomiju Fabrisa i tako. To su osnovne stvari koje se izučavaju u ekonomskoj nauci. Znači, oni u svu retoriku uzimaju takav model koji će značiti milionima zaposlenim da će im plate biti manje. Ili kroz inflaciju, ili kroz sporiji rast plata u odnosu na cene. Nevezano o monetarističkog fenomena. To postoji u Srbiji trenutno. Da plate rastu u evrima, a da cene rastu još više i vama se smanjuje kupovna moć. Pazite, to je udžbenički primer. I o tome se ne govori dovoljno. Ali gledajte ovde. Time se rastu nejednakosti. Jer 1% bogatih, ili 0,1%, je toliko bogat da oni kupuju medije, kupuju političare i demokratije. Ali kakve to veze ima sa migrantima? Gledajte, pogotovo u Americi sad u ovom trenutku. Ja sam rekao migrantima, vratio sam se na ovaj prilog industrije četvrte generacije. Pošto su te protivrečenosti maksimalne, a leve stranke na zapadu imaju substitut bavljenja politikom. Suština levice je da se zalaže na neokenzijanski model socijalni. Dakle, to je suština levice. A oni su izvršili inverziju. Umesto da se bave time, oni se bave manjinama, LGTB, transrodnosti. Dakle, izvršili su inverziju, a sa socijalnim pravima se ne bavi niko. I sad dolazimo do suštine. Da bi se umirilo neraspoloženje ljudi na zapadu, jer oni sve duže rade za manja primanja. Ili se izazivaju krize da postoji neki Saddam Hussein, Putin, Gaddafi, Milošević koji su krivci. Ili se postoji fama industrijske četvrte generacije. Šta to znači konkretno? Vi imate tehnicistički napredak stalno kao element tehnološkog napretka. Dakle, stalno se izmišljaju nova, bolje mašine, proizvodnja. Ali oni su taj element proglasili za revolucionarni. Navodno, toliko će da poraste robotizacija i proizvodnja. Da mi ne moramo više da menjamo produkcijne odnose. Dakle, da oporezujemo jako bogate i da dajemo siromašnim i za državu, što se ne radi na zapadu. Već će nam taj bum svima omogućiti prosperitet. To je jedna zamena teza. I sad dolazimo i na odgovor čitave ove krize. Umesto da se prihvate elementi i onaj prilog što je bio o demografskom rastu, o večitoj gladi, to su sve izmišljotine koje treba da kažu imat ćemo previše ljudi, nema više resursa i tako dalje. Dakle, neophodne su socijalne reforme. I završit ću sa time, pošto je Francuska koliko toliko slobodna država i slobodnog duha. Tamo je Thomas Piketty na analizi ovih faktora dobio Nobelovu nagradu. Dakle, on je pokazao ono što je pokazao Marks
pre 150 godina, naravno, na jedan drugi način. Da sadašnji produkcioni odnosi omogućavaju malom broju bogatih da bude sve bogatiji, a da su široki slojevi siromašniji i da to izaziva jednu krizu demokratije. Jer kakva je to demokratija ako jedan čovek može da kupi sve medije ili da drži rudnike? I to je suština protivrečnosti. Dakle, stvar samo zapad-istok. Ovde postoje protivrečnosti, nosioci kapitala i obični građani. Kada da, pričamo o vezima za migraciju. Sa migrantima, kada pričamo o demokratiji, kada pričamo o onome što se dešava u Americi, da vidimo zašto demokrate u ovom trenutku kritikuju Bajdena. Now, report says the U.S. has authorized the transfer of billions of dollars worth of bombs and fighter jets to Israel. And this comes even as Washington publicly expresses concerns about an anticipated Israeli military offensive in Rafah. The report says that the new arms package includes more than 1,800 MK-84 2000LB bombs and 500 MK-82-500LB bombs. The package comes as Israel faces strong international criticism of its continued bombing campaign and ground offensive in Gaza. Some members of President Joe Biden's party have also called on Prime Minister Benjamin Netanyahu to cut dependence on U.S. military aid. Biden has, however, vowed continued support for Israel despite an increasingly public rift with Netanyahu. Washington gives $3.8 billion in annual military assistance to Israel, its longtime ally. The White House declined to comment on the weapons transfers. The weapon delivery to Israel follows a visit to Washington by the Israeli Defense Minister Yoav Gallant this week. On his visit, Gallant discussed Israel's weapons needs with U.S. counterparts. Meanwhile, Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu has authorized an Israeli negotiating delegation to travel to Qatar and Egypt in the coming days. Israeli Prime Minister's office said in a statement that this is to hold talks on the release of hostages still held in Gaza. Last week, Israel's Mossad director David Barnier and Shin Bet director Ronen Bar returned to Israel without a breakthrough in indirect ceasefire hostage talks with Hamas. Demokrate su ušle u neku vrstu rasprave sa Bajdenom po pitanju Gaze, ali evo što kaže Tim Walberg, kongresmen i to republikanac, kako rešiti ovaj problem? Why are we spending our money to build a port for them? Yeah, it's Joe Biden's reason. We need to get humanitarian aid into Gaza. I don't think we should. I don't think any of our aid that goes to Israel to support our greatest ally, arguably maybe in the world, to defeat Hamas and Iran and Russia, and probably North Korea's in there and China too, with them and helping Hamas. We shouldn't be spending a dime on humanitarian aid. I agree. It should be like Nagasaki and Hiroshima. Get it over quick. The same should be in Ukraine. Defeat Putin quick. Instead of 80% of our funding for Ukraine being used for humanitarian purposes, it should be 80%, 100% to wipe out Russian forces, if that's what we want to do. Vidimo kada su u pitanju neke ideje, nije važno da li demokrata ili republikanac, važno je kako naći rešenje da se te ideje sprovedu u delo. Pa vidite, od trenutka nastanka Izraela kao nezavisne države, smenjivali su se vlasti u Sjedinjenim Američkim Državama, tako? I demokrati, i republikanci, ko zna ko je sve bio. I šta se promenilo njihovom odnosu prema Izraelu? Ništa. Dakle, bez pomoći, odnosno podrške Sjedinjenih Američkih Država, Izraelska država vjerojatno ne bi preživjela
nijedan od onih velikih ratova sa arapskim susedima. Tako da tu je potpuno jasno. Mislim, ta dvolična američka politika ne vodi ničemu dobrom i potpuno je tu jasno da se ona neće promeniti. Znate, kad čujem ove navodne apele da se zaustavi izraelska vojna akcija Severne Gaze, prosto mi bude muka. Znam da to nije istina. A vidi se odmah da nije istina kad u Savetu bezbednosti Sjedinjene Američke Države ulože veto, tako čak su i neki njihovi najbliži partneri bili za rezoluciju koja na neki način tako bi zaustavila ovo stradanje Palestinaca u pojasu Gaze. Tako od tog posla nema ništa, a onda čujem još ovakve sulude izjave, moram kažem da upotrebim to je reći, znači užasne izjave o tome koji se uklapaju u ove prethodne priče, ili tako, oni ne su to teorije zavere, ali čekaj, onda ima ljudi koji misle da Palestince treba uništiti. Znači, ili oružjem, ili time što im ne daš humanitarnu pomoć. A i to je samo gašenje požara, to ne rešava osnovni problem. Znači, nije osnovni problem da se doturi humanitarna pomoć Palestincima, nego zašto su oni u situaciji da moraju da dobijaju humanitarnu pomoć? Dakle, ko je kriv za to? Pa je li kriva Ruska federacija, je li kriva Kina, je li kriva Severna Koreja? Pa jesu indirektno, oni su mete, tako, ovaj je nabrojio šta će sve biti u budućnosti američka meta. Tako da tu ne treba da, verujemo da su moguća neka pozitivna iznenađenja. Dakle, ja sam tu apsolutno ono, hladne glave i, nažalost, niko tu se ne pita za žrtve. Nikoga nije ni briga za civile. Nikoga nije briga za stradanje jednog naroda koji je jedan od retkih na planeti koji nema svoju državu. Da ne idemo dalje tako, u te priče. Tako da, nema tu mnogo razlika. Zar mislite da će, ukoliko bi Trump pobedio na izborima, da će da okrene leđa Izraelu i da kaže vi sad vidite šta ćete sa svojim arapskim susedima i pustit ćemo vas niz vodu. Pa naravno da neće. Znači, njima je to jedna od glavnih tačaka, nije baza, ali jedan od glavnih oslonaca za njihovo prisustvo na Bliskom pa i na Srednjem istoku. I kao protivteža arapskom svetu, gde su očigledno izgubili mnogo toga od onoga što su imali ranije. Tako da situacija tu je, mislim, potpuno jasna. Mi samo treba da stvari i događanja nazovemo pravim imenom. I biće nam odmah jednostavnije da shvatimo šta se zapravo tu događa. Znači, te priče da treba da nekome verujemo, a da ne verujemo svojoj glavi, svom mozgu i svojim očima, to više nigde ne može da prođe. I tu je kraj svake priče. Znači, šta, Netanjahu odbio da otputuje u Vašington zato što je ljut na Bajdena, tako? Pa nemojte, mislim, da se uopšte upuštamo u takve neke smijurije, jer to nema nikakve veze sa realnošćom. Da, a s druge strane, verovatno zbog te ljutnje, Bajden je odlučio da pošalje novu garnituru raketa, oružja, artiljerijske municije Izraelu prepodne, a popodne je odlučio da pošalje humanitarnu pomoć Gazi. Da vidimo kako to izgledalo. Saadat lijom. Saadat. الحمد لله والشكر لله الحمد لله والشكر لله هاي مساعدات يا شباب الحمد لله بفضل الله لم تنفذ المساعدات هاي مساعدات يا شباب في البرشوتات طيارة بترمي مساعدات الحمد لله والشكر لله بس بعيدة عنا المساعدات بعيدة عنا الله يرزق الجميع يا رب هاي الطيارة تبعت المساعدات يا شباب اللهم لك الحمد والشكر يا الله ده هو زي A ne znam ni kako nazvati, ako prepodne gledate u nebo da li će padati granate, a popodne da li će padati humanitarna pomoć i to iz istih aviona, onda je zaista to zanimljiva i neobična slika. Ali da vidimo zašto je ta humanitarna pomoć potrebna i zašto dolazi isključivo iz vazduha.
No, they don't deserve it. What I care? Kill them. I don't care. I don't trust them. I want them out of here. What do you think should happen to Gaza? I want to be civilized with Jews from Israel. The unit was in charge of explosions. We blew up houses of terrorists, mosques, UN offices. I remember we got into some UN office that was in charge of helping families in Gaza that was affected by the war, and we destroyed it. We give pastries for the people, for the soldiers, for the cops, for everybody. This is really humanitarian, okay? They need to block the aid to Gaza. They need to block the gas to Gaza. Everything to block. And this is what we do every week, two, three, four times a week. And as the Bible says, this place is for us. It's promised for us, so they can starve to death. אני חושב שצריך, לא יודע, אני חושב שצריך כולם להיות מאוחדים. Bilo koju od ovih rečenica čak je neukusno i citirati iz ovog posljednjeg priloga. Pa dobro, ali one su istovetne onome što je govorio ovaj republikanac, šta je on, kongresmen? Kongresmen. Da, zamislite. I koliko sam video, on je govorio na skupu i on govori negdje privatno u kući, nego na nekom skupu republikanaca i snimljen je iza vrata. Znači, on je želeo to da kaže, da ne bude snimljen, jer to što je on govorio je gotovo istovetna rečenica ovdje što čujemo od ovih koji su bili u ovom prilogu. To nije rasizam, to je više od fašizma stvarno. I nemoj da imamo dileme da je cilj započete operacije, i ponovo da se vratim na ono Hamasovo i ubistva i kidnapovanje onih ljudi, da naravno to ostaje kao osuda bez ikakve dileme. Znači, ali cilj, pa će i to vreme, verovatno, istorija pokazati ko je to sve učestvovao u tome i ko organizovao, kao što pričamo o terorističkom aktu u Moskvi. Ali cilj jeste da nestane Gaza. To je apsolutno. Problem je u tome što je to veliki broj populacije. Inače, da je to 1.500.000, oni bi ih oterali. Nego je problem i nije lako baš da ih oteraju, jer more je tamo, koje pripada Izraelu, ne pripada, nije ni do sad pripadalo Palestini. Palestini, što bi rekli, pripada pešačka staza pored mora, a samo more pripadalo je Izraelu. Nikad ga Palestina ni kao samouprava nije dobila. Znate, ja znam da svi su obazrivi oko Izraela, da govore, eto, bio je holokaust i tako dalje. Šta sad to znači? Bio je holokaust, to se osuđuje. Ali ovo što vi radite, ovo je pokušaj potpunog etičkog čišćenja na globalnom, na velikom nivou. I nemoj da mislimo, nije ovdje samo republikanac ovaj koji je govorio, ovo je značajno mišljenje i demokrata i republikanaca. Da vas podsjetim ja da je Trump, glavna stvar u Vašingtonskom sporazumu je bila, mi ćemo vama da damo i pare i sve sjajno, samo da Izrael prizna Prištinu, a Priština da prizna Jerusalim kao glavni grad, to je traženi od nas. Trumpovo zalaganje je bilo da Jerusalim, ne Tel Aviv, bude glavni grad Izraela. Tako da ne mislimo da tome promjena vlasti, slažem se s Rakićem, promjena vlasti, šta se dešavalo u administraciji promjenom vlasti prema Izraelu? Samo povećavana količina para i veća podrška. I u odnosu prema bilo kom lideru tamo nije bilo ništa. Da li on kriminalac? Nije. Ovog Netanjahova su za malo pre toga, što bi rekli, teli ga na lomaču zbog kriminala, ali sad je on čovjek koji izvršava zadatak da etički očisti. Da etički očisti Palestince. Nemoj da mislimo da je drugi plan. Jer ovo sve što je srušeno tamo, tu ne može se vratiti niko. Kako da se vrati onome srušeno? To je uništeno. Potpuno uporavak. I ti Palestinci gledaju kako da izađu. Hoće da daju pare kao što
su davali pare Turcima da zadrže jedan deo Sirijaca, tako hoće da daju pare Egiptu ogromne, da on preseli Palestince. A već 5 miliona Palestinaca, inače, ne zbog ovog sukoba, nego ranije, ima živi u Kairu. Mislim, nije to ništa novo. I oni bi hteli da preseli i ove ostale Palestince tamo, da dobiju celu tu obalu za Izrael. I mislite da bi neko zaplakao zbog toga? Pa neko zaplakao za naših 250.000 Srba proteranih? Nije. Neko je zaplakao za ove Jermene što su proterani iz Azerbejdžana? Nije. Pa neće. Jel neko zaplakao 2014. za Ruse u Ukrajini? Pa nije. Naprotiv, Rusi su dobili sankcije 2017. I 2014. su dobili sankcije, da budemo iskreni. Ne bi zaplakao ni za ovo. A zašto se baca humanitarna pomoć iz aviona? Pa gledajte, kad stigne brod, to je prilog od 10 sekundi, 20. Kad stigne kamion, to je ušao kamion, podeljeno ništa. Niti ko vidi, niti ko gledate. To nije medijski, onako, a ovo, vi ste pustili ovde, traje, boga mi, 20-30 sekundi, pada, silazi i pada obram, pa bela, platno, pa to i ne vidi se šta je unutra, što bi rekli hrana. I nama su u Bosni bacali padobranom hranu, ali su nas i tomahavkama istovremeno gađali. Tako da, ovo je u stvari da se pokažu mi smo humanitarci. I mi ne želimo da vas ubijemo odmah, nego na parče, što bi rekli. Mi ćemo pomoći Izraelu da vas otera s tog prostora. Ali dok vas ne otera, mi hoće da vam damo da pokažemo svetu da smo mi ovako humanitarni, da želimo da pomognemo. Pre neki dan sam pročitao na ovom suđenju Tačiju da neko rekao da su oni napustili Kosovo jer bila humanitarna katastrofa, pa su se vratili posle humanitarno pomogu. Čekajte, pa valjda u ratu treba da budete tu. Kad je rat, kad je agresija, treba da budete, ako hoćete da pomažete. Ne pobegnite, da neko vam okrenuo telefon da pobegne. Tako i ovde. Vidite, ovaj se hvali da uništava kancelarije Ujedinjenih nacija. Hvali se da sve uništava na tamo. On nema nikakav problem zbog toga. On je heroj u Izraelu. Tako da, ovo je jedna agresivna, rekao bih, agresivna kampanja zajednička velike imperije Vašingtona i Izraela da se konačno reči Bliski istok po njima, tako što će se ojačati pozicija i ekonomska, a i teritorijalna Izraela kako bi zauzeli još jedno more. Da li, postoji jedan problem kada je u pitanju Izrael, što mnogi, pa evo i David Miller, na neki način govori da nije baš siguran kome je Izrael prijatelj u celoj priči, u celoj situaciji. Imamo šta kaže. Indeed, I mean, the lobby is, I mean, it's so all-embracing. I mean, the kind of Israel lobby probably is, I don't know, the most effective lobby operating in the country at the moment, isn't it? It's certainly extremely effective, but it's also a lobby which people don't understand is actually hostile to the United Kingdom. Indeed, people think it's an ally of the UK, and of course there is a sense in which there is an alliance. The same with the US. The US, of course, and the UK supplies them with weapons and training and all that kind of thing. But they are also actually hostile. You know, it's the only country in the world which can shoot down American planes or sink American boats and get away with it. Sad iz ovog što kaže David Miller, akademik, zaista je možda čak i nejasno ko sve stoji iza Izraela, da li iko stoji, jer ovde kaže na kraju oni obore američki avion i ne bude ništa. Mogu u bilo kom trenutku da se okrenu protiv Britanije i opet nema veze. Videli smo i ovde u prilogu da je rekao da su napadali kancelariju Ujedinjenih nacija, ništa se nije desilo. Juče su na teritoriji Libana ubijena dva pripadnika Ujedinjenih nacija od strane Izraela, ništa. Ja sam naveo ovde i kolege u emisiji 5-6 faktora razlika između demokrata i republikanaca, od migranata, zelene agende, odnosa prema polova, Svetske zdravstvene organizacije, ekonomskog modela i tako dalje. Ali jedna stvar, i to se slažemo, kad je u pitanju izraelska država, tu razlike nema. Dakle, možete analizirati izjave Kennedy-a juniora ovoga sada, različitih frakcija oko Trumpa, republikanaca, demokrata, i tu razlike nema. Zašto je to tako? Pa, znate šta,
tu ima nekoliko faktora. Prvo, jevrejska zajednica u SAD-u je izuzetno moćna. Ona je i brojna, ne znam, 3%, mislim, brojna, ali to nije malo na državu od preko 300 miliona stanovnika da imate 3-4% ljudi koji su viši slojevi, izuzetno bogati, dakle, federalne rezerve, to je tu nekoliko porodica, medije, Golden Meyer, recimo još od Disneya pa nadalje, Hollywood i tako dalje. Drugo, oni su povezani u svetu. A treće, izraelska država ima podršku, čak javno, mislim, da li 9 milijardi dolara godišnje javno dobija od američkih država. Tako da se tu nešto bitno neće izmeniti. Istina, Izrael je popravio svoju geopolitičku poziciju, najviše zahvaljujući američkim državama. Setimo se Camp Davida, da je Egipat prihvatio, pa ga je koštalo Sadata, atentata, pa je Arapska liga dislocirana iz Kaira u Tunis, pa onda Hašemitska dinastija u Jordanu koja je vezana za Zapad, koja je prihvatila da prizna Izrael. Da ne idemo dalje, dakle imamo i sad građanski rat, Irak je rasturen kao ozbiljan protivnik Izraela, slično je sa Sirijom koja ima građanski rat, Libanom koja ima građanski rat i tako dalje. Tako da je Izrael sad u nešto povoljnoj poziciji, što je paradoks nego što je bio pre 40 godina, nema više SSR-a, istočnog bloka koji je pomagao Arape. Izvinjavam se, kad spomenuli ste SSR, Izrael, kako možemo da povežemo u ovom trenutku, da li možemo da povežemo Izrael, ISIS i Ukrajinu? Pa vidite, ja se ne bih usudio da idem toliko daleko, jer, pazite, Netanjahu je imao sluha za Rusiju. Odlazio je zajedno sa predsjednikom Srbije, kao retko ko, 9. maja u Moskvu. Mislim, prosto, mi kao analitičari, razumete, treba da budemo realni. I ne možemo sad da kažemo da je Netanjahu ili država Izrael nije imala sluha za saradnju sa Rusijom. Naprotiv, čak postoje određena mišljenja da i onaj 7. oktobar, jel, i sve to što je bilo, da zapadne službe nisu baš obavestile nešto o Izraelu i tako dalje. Tako da mislim da Netanjahu, ako govorimo o njemu, da on pokušao po nekim faktorima da prati multipolarizam i da on nije baš do kraja po volji nosiocima duboke države. Ali je to druga stvar, što svaka vlast u Tel Avivu će imati u javnosti pomoć sa te strane. Tako da je jako teško. Ja se ne bih usudio da ukažem da je ISIS je povezan baš sa Tel Avivom, ali znamo nešto drugo, da je Hamas, da je Hamas imao neke veze i sa izraelskim službama i sa Zapadom i tako dalje. Da, ali ovo je povezano na taj način zato što mnogi analitičari sada izlaze sa tvrdnjama i sa stavljama i sa dokazima da i ISIS i Hamas, Izrael sa njima upravlja, a Zapad finansira. Pa dobro, Izrael jeste pravio Hamas i finansirao Hamas, kako bi uništio Fatah. To je potpuno jasno. Ali da isti način sa ISIS-om direktno komunicira sa njima i upravlja. To ćemo vreme pokazati, ali kad je reč o Hamasu, a iz Hamasa je proisteklo i radikalne strukture i radikalne struje koje nisu onda više sarađivale sa Izraelom na taj način. Izrael je u Hamasu imao ozbiljne saveznike, ako mogu tako da kažem, i formirao ih je kako bi Arafata, što bi rekli, i Fatah, naravno, Fatah, ono, ali Arafat je bio simbol Fataha, kako bi ga marginalizovali i u ovom delu Palestine, što bi rekli, u Gazi, Fatah ne upravlja već godinama, nema nikakav uticaj, nego Hamas utiče. 18 godine Hamas utiče, a Izrael jeste finansirao i organizovao Hamas. To nije uopšte, to je činjenica. Kao što Amerikanci finansiraju Izrael, tako je Izrael finansirao Hamas kao svog saveznika da bi sprečio Fatah da upravlja Gaza. Kod finansiranja, da imamo što u posljednje vreme Rusi još finansiraju, za šta imaju novca, bez obzira što su mnogi smatrali da će ekonomski da budu potisnuti na dno. Есть пуск. Зажигание.
работают нормально. Параметры конструкции ракеты-носителя в норме. Rusi su lansirali Sojuz i to je nešto što nije trebalo da se desi, što nije bilo, odnosno kada gleda sa strane Zapada, nije smelo da se desi posle svih ovih paketa sankcija i posle svega što je urađeno. Pa ne znam da bi neko na Zapadu mogao da misli da će da se Ruska federacija bavi samo ratom u Ukrajini i da će drugi deo, sve druge sfere da zanemari i da se pretvori svoju ekonomiju ratnu industriju. Ima i toga, naravno. Međutim, ako pogledate, otkud onda 3,5% tako stope rasta ruske privrede prošle godine po zvaničnim podacima MMF-a. Znači, samo izvoznije su valjda samo Indija i Kina, da, vlastim redom sa dom Indija i Kina. Tako da, jasno je da ruska ekonomija radi, proizvodnja hrane posebno. Dakle, tu nema nikakvih dilema. Videli smo kako izgleda život u Moskvi u takvim intervjuima, odnosno njegovim prilozima. Dakle, to je sve jasno. I ako je neko bio toliko naivan da poveruje da će Ruska federacija da ispusti ovu prednost koju trenutno ima o osvajanju kosmosa. Dakle, to je više nego očigledno. Amerikanci su skoro potpuno zamrzli svoja ta istraživanja. Njihovi kosmonauti putuju sa ruskom raketom gore na ovo kosmičku stanicu Mir. Dakle, sve je tu potpuno jasno. Ja onda gledaju šta rade Kinezi koji samostalno već planiraju da kolonizuju Mars i slične stvari. To su ozbiljne priče. Znači, to nije science fiction neki, nego to su neke godine koje su pred nama. Tako da, Ruska federacija pokazuje da je bogata i da će biti još bogatija i da ove sankcije im daju kao neki dodatni podsticaj da se više bave sobom, odnosno svojim razvojem, a ne da uvoze, da daju pare i da uvoze Coca-Colu i druge proizvode i da to troše novac. Tačno ih usmere koji deo svoje ekonomije treba da podignu i da poprave ili da... Sve se to radi i gleda mi veoma, veoma precizno i to je ono što ove na zapadu, te glavne mislioce jastrbove, verovatno zbunjuje. Oni su očekivali haos, očekivali su verovatno raspad Ruske federacije svašta i na tome su radili i rade. Ovo što je lansirana ova raketa, to samo pokazuje da Ruska federacija ima neke strateške ciljeve i da toga neće odustati. Neće odustati od Severnog pola. Neće odustati od Južnog pola. Znači, tu sve se pojavljuju se neki nagovešti kako neke zapadne države bi žele da se tu sacioniraju i da istisnu Rusku federaciju. E pa to ne može. Može li, gospodin Đelković? Rusiji su sankcije posle 2014. godine u mnogome pomogle da se oslobode uvoza pre svega prehrambenih proizvoda. Kada vi pogledate, da ne pričamo taj period od 2000-te na ovamo, samo podsjetimo da je Rusija uvozila godišnje 90. godina 27 miliona tona pšenice za prehranu stanovništva. Danas ima 117 miliona proizvodnju, ne treba im više od 35-40 miliona. Sve ostalo je za izvoz. Ali od 2014. kada su krenule neke sankcije za prehrane proizvode, za sira i tako dalje, naročito to jaja, brojlerska proizvodnja mesa, oni su uložili ogromna sredstva. Prvo imaju ogromna polja, drugo napraviti farmu za koke nosilje, to je 45 dana. Nije nikakav problem kad imate tržište i novac. Novac ima li i tržište nema. Kad vi pogledate sada, mi smo nekad izvozili, Srbija izvozila ogromnu količinu voća i povrća, jabuke, sve to nema potrebe, ne samo zbog sankcija, nego oni imaju svoje voće i povrće. Posadili su na desetine hiljade hektara vinograda. Imaju staklenike. Molim? Staklenike. A pošto imaju gasa, onda oni mogu da imaju i u Sibiru i jabuku i jagodu i povrće i voće. I onda i kad mi
nemamo. Uvozili su iz Holandije, je dnevno 100 šlepera dolazilo cveće. To je bio ozbiljan izvozni proizvod. Holandije to uvek ozbiljan izvozni proizvod cveće, ali prema ruskom tržištu. To je pomoglo Rusiji, ako mogu tako da kažem. Ne govorimo o ovim sankcijama od 2022. Ja govorim o sankcijama posle 2014. koji su godine doveli su novu. I poslednje, znate, evo, sada je konačno izašao Danone. Ali Danone je ostavio ceo svoj razvojni proces tamo. Nije bitno pošto je prodao i kako je prodao. Ali oni su naučili kako da prave dobar jogurt, dobar sira, dobro mleko i sve ostalo. Tako da ta zemlja ima imati sve to što ima Rusija sa tim brojem stanovnika. Jeste bogatstvo. Gospodo, stigli smo do kraja emisije. Hvala vam mnogo na gostovanju. Poštovani gledalci, to je bilo sve za večeras o aktualnostima. Ostanite uz Happy televiziju i prijatno večer.